U prethodnoj epizodi prva grupa finalista IDJ Showa je predstavila pesme koje su radili zajedno sa svojim mentorima i njihovim timovima, kao i spotove u produkciji IDJ-a. Sumirali smo utiske i osvrnuli se na put finalista od početka IDJ Showa pa sve do finalne faze trke talenata. Đana, Sara, Aleksa, Gia, Barbara i Zona su već pronašli put do publike i zauzeli svoje mesta na trending listi. Večeras nas očekuje 6 novih premijera. Leila, Kosta, Toma, Edi, Sanja Alex i Valentina su i više nego nestrpljivi da predstave svoje pesme, a po prvi put će i oni sami videti svoje spotove. Sve je spremno za početak pretposlednje epizode najgledanije trke talenata. I dobrodošli u IDJ Show. Dobro veče, draga publiko i dragi gledaoci. Večeras ćemo imati priliku da pogledamo novih 6 pesama i spotova druge grupe finalista. Tako je, prošle nedelje smo gledali prvu epizodu music videa gde su Đana, Sara, Zona, Gia, Barbara i Aleksa predstavili svoje prvence pesme koje su radili sa svojim koučevima i njihovim timovima, kao i spotove u produkciji IDJ-a. Tako je. Sve pesme su pronašle put do publike, do vas, što je najvažnije, i dobili su pozitivne reakcije, a u prilog tome govore pregledi, lajkovi, šerovi i streamovi. Tako je, sve se desilo na boom i sve je eksplodiralo na društvenim mrežama, koliko i na YouTube-u, ono što sam ja pratio. A večeras u drugom delu epizode music videa vidjet ćemo prvence, čuti i videti prvence spotova i kompozicija koje će nam predstaviti Edi, Toma, Kosta, Leila, Sanja i Valentina. Mi njima priželjkujemo da se vama, publiko, dopadnu njihove pesme i spotovi, kao što je to bio slučaj i sa finalistima iz prošle nedelje. Ono što je važno jeste vaša reakcija koja utiče na IDJ Coin. I ono što moram da dodam jeste da IDJ Coin sada vredi više nego u prošloj sezoni u finalu. Opa! Ja mislim da to zaslužuje jedan veliki aplauz. Tako je. Peto što nije bio toliko prošle godine, kada sam se ja takmičio, možda bi se više potrudio. Možda bi bio pobednik. Možda bi bio pobednik, da. Hajde sada da vidimo koliko vredi IDJ Coin. IDJ Coin je glavna nagrada koja će pripasti pobedniku ili pobednici druge sezone IDJ Showa. To je naša virtualna valuta, po prvi put viđena na našim prostorima u muzičkim takmičenjima. IDJ Coin će kroz sezonu menjati svoju vrednost, a njegova početna vrednost i ove sezone je 30.000 evra. Popularnost takmičara na društvenim mrežama i streaming platformama uticala je na povećanje vrednosti IDJ Coina, pa je tako njegova vrednost ove nedelje najviša ikad od početka emitovanja IDJ Showa. IDJ Coin je dostigao cifru od čak 114.020 evra. Pobednik ili pobednica IDJ Showa glavnu nagradu može iskoristiti za nove pesme, spotove ili prisustvo u medijima i tako dodatno boostuje svoju karijeru. Ko će ove sezone osvojiti IDJ Coin? Zavisi samo od vas, zato navijajte za svoje favorite i podržavajte ih što više na streaming platformama i društvenim mrežama. A mi čestitamo svim finalistima, to jest prvih 6 finalista, jer su probili stvarno sve granice, jer su svih 6 pesama i spotova ušli na YouTube trending. Mislim da je to dovoljan dokaz koliko zapravo mi kidamo ljudi.
onako. Tako je, tako je. Šurimo. Hoćemo da predstavimo koučeve? Pa da, da bismo se nekako udobno smestili i da bismo započeli ovu epizodu kako treba, vreme je da pozovemo naše drage koučeve. Večeras će svoju mentorku sigurno učiniti ponosnom Edi i Sanja. Aplauz za Natašu Bekvalac. Zdravo, Nataša. Divno izgledaš. Krenula sam tamo. Krenula ka kolima. Ne, tamo više nema, izvali ovde. Nema više ovi. Stigla je kazna za parking. Stavili su nam ovu zamkicu tamo. E sada je trenutak da predstavimo i kouča koji je vredno radio na pesmama Lejle i Valentine. Darko Dimitrov. Bravo. Lijepo izgledate. Zdravo, hvala. Darko. Poštovanje. Izvalite. Bravo. Prošle nedelje dve devojke, danas dva ozbiljna momka. Kosta i Toma predstavljaju šta je to Made in Balkan u radio za njih. Relja Popović! Pa možemo i mi da se smestimo. E da, možemo i mi da se smestimo. Dobro veče. Dobro veče. Lepo izgledate svi, nasmejani ste, spremni ste za novu epizodu. I vi lepo izgledate, Danice, ti pogotovo. Hvala, Relja. Hvala, Relja. Nato, da li si videla reakcije na mrežama, šta kažeš? Jesam, jako sam zadovoljna. Pratim. Da li ti je možda neko od kolega sa showbiz scene čestitao na ovako sjajnim uspesima tvojih kandidata? Pa nije. Pa ljubomorni su. Ljubomorni su. Ne mogu sad da kažem. Nisam mogla da se snađem čak ni da izmislim nekog, stvarno nije, ali mislim da je to zatišje pred buru, tako dakle je. Pred finale. Ali znamo da svi prate. Da, da. Darko, je li vas iznenadilo što su svi dospeli na trending? Pa nije mi iznenadilo zato što znao sam da su dobre pesme, jer kad sam video pesme, video sam da imamo pesme koje će tek i da dokazuju. Ja sam se iznenadio da su toliko visoko, jer su, znaš, ove godine nemamo toliko poznatih. Prošle godine smo imali par pevača koji su već imali neke pesme poznate, tako da ove godine su baš skoro svi kao pravi debitanti. Baš se radujem njihovim uspesima. Mislim da su pesme, bar ove šest koji smo do sada čuli, pesme koje će tek da žive i nadam se bar da pola od njih ostanu, da ostave pečat na muzičkoj sceni, jer pevači od takvog kalibra tek će da se dokazuju i da napravi još bolje i bolje pesme. Znači, sprema se još pesama. Sigurno. Po tvojim rečima mogu to da primeti. Da. Relja, šta kažeš za trending listu? Smeš li sada da objaviš pesmu? Ti? Ja, kako pitanje. Smem, ali nemam je. Nemam je zato što radilo se na njihovim pesmama i kad se radi na njihovim i radi se još jedan album koji nije moj u našem studiju, tako da trenutno se moje pesme ne rade. Čiji album? Od moje žene. Opa, jedan aplauz za Nikoliju. Radujemo se svi tome. I njen album koji uskoro izlazi, jel da? Pa, radi se temelj. Sad ćemo to najaviti na IDJ TV-u. Šta kažeš ovako za reakcije publike? Jesi čitao malo komentare? Jesam, pa mislim, zadovoljan sam, ali meni je, ono što sam i pričao prošli put, najbitnije da su oni zadovoljni. Jer kad su oni sa sobom na mestu i sa tim gde su, šta su dobili, kad su oni srećni, ja sam još srećni, tako da to mi je najveće merilo uspeha, njihova sreća. Hvala vam, najlepše koučevi. A mi idemo na rekapitulaciju spotova iz prošle music video epizode. Ja stvarno više ne mogu ovde da čekam. Tresem se sav, verujem da se i vi tresete. Skratit ćemo što više, možemo da što pre gledamo šta su spremili novih šest kandidata. Prstima mi šeće topljeni, a moje usne strawberry. To
Danice, ti si trenutno u backstage-u, nedostaješ već ovde, a sa tobom su prva grupa onih šest finalista što su imali priliku da predstave svoje pesme i spotove. Kaži mi, kakva je podrška tamo, kakvi su utisci takmičarima koji su izbacili, šta se dešava? Pita ih, molim te za mene, da ne bi dolazio tamo. E pa, Đorđi, vidiš kakva je atmosfera. Možeš jači aplauz? Vidiš, svi su jako uzbuđeni. Mislim da šest finalista iz prve epizode, odnosno prethodne epizode, su mnogo lagani. Sada su jako opušteni. Zona, vidim da je skroz mirna. To je jako čudno za tebe. A ostalih šest takmičara su jako uzbuđeni. A sada ćemo saznati kako nam se Sanja pripremala dok je snimala pesmu i spot. I možemo da podržimo. Jesi bre, Sanja bre. Ja sam došla da uživam i da vas slušam kako ste sve osmislili. Kako si? A jedva čekam da počne. Ajmo. Ono što se meni kod Sanje svidelo, da je ona u trenutku kad je došla u studio, došla sa nekim idejama, tako da možemo da kažemo da se malo i autorski umešala u svoj pesmi. Čini mi se da su možda sad strofe malo jače za nijansu nego... Jeste, bukvalno su strofa ono kao i druga tematika. Jeste. I onda se vraćamo kao... Tako je, probat ćemo da to ono... A meni se više sviđa ova tematika, kao moćnija je. Moćnija i ozbiljnija. Proces rada sa Sanjom je možda i najzanimljiviji i najkompleksniji bio. Sanja je, mislim, u pozitivnom smislu, a nekad može i da odmaže, što bi rekli, overthinker. Pa pesma je krenula u totalno nekom drugom smeru. Mi smo se dosta namučili oko teksta jer negde nisam bila zadovoljna jer ja mnogo gledam kao reči u pesmama i volim da onako budu kvalitetne, teške reči i onda sam shvatila ja ne mogu sve u jednoj pesmi da imam, moram da se stabilizujem. Njoj samo fali bukvalno malo da se otvori, da uživa u svemu tome što radi i mislim da će onda i sama da bude iznenađena gde će to da je odvede u nekom pozitivnom smislu. Meni je ovo najlepše. Pesma je brza i onako plesačka. Ima tu, po meni, jako zaraznu muziku. Spot je prezanimljiv. Outfiti su nekako nepovezano zanimljivi. Ovo je možda moja najveća transformacija u životu. Ja se uopšte ne osjećam kao ja, ali mi se jako dopada, tako da jedva čekam da vidim kako će sve izgledati. Ja sam non stop njih pitala, molim vas, pokažite mi, molim vas, pokažite mi. Oni su rekli, pusti nas malo, kao, bit će vrhunski, ništa ne brini. I jedva sam čekala da mi se ovaj san ostvari, tako da uživat ću danas i propustit ću se i nekako danas mi je možda najljepši dan. Super, pevanje tvoja, boja glasa je fantastična i stvarno imaš to tu promuklost, što kažeš, bolesna sam se, razbolela sam se ili ne znam ja šta. Kako je pesak? Pesak u glasu, imaš to nešto i kad izađeš na snimku, zvučiš fenomenalno. Dođi da čuješ. Pa ona ima tu neku, ne znam sad to kažu, magija. Nju nekako možeš da prepoznaš u brdu raznih izvođača, kaže, e, ovo je Sanja otpeva. Što se tiče tog rada sa producentima, mislim da je meni bilo jako zabavno, a mislim da su se oni dosta namučili sa mnom, jer sam bila toliko sumnjičava što se tiče generalno žanra u kojim bi trebalo da se predstavim, u kom smeru bi trebalo da uopšte da se ide. Fantastično mi zvuči tvoj glas, stvarno. Kako se tebi čini? Pa i meni se sviđa, ono kao, baš mi je prezanimljivo kad tako čujem. A drugačije idemo u slušalicama, da? Da, totalno drugačije. Biće ovo top. Super. Kad pratiš sebe i svoj osjećaj, to nikad ne možeš da pogrešiš sa tim. Taj spot mi je nekako zaokružio celokupan utisak i to je to. Baš sam zadovoljna. Sanja, dobrodošla. Divno izgledaš. Ti kažeš da su se namučili sa tobom. Zašto misliš da su se namučili sa tobom?
Aha, oprosti, da, nisam ti ni dao mikrofon, navikao sam na Danicu. Pa negde, menjali smo tekst dosta puta, ja sam baš onako u početku bila, kao što sam rekla, sumnjičava, jer zaista negde kroz takmičenje, dosta su mi i Relja i Darko govorili kako sam našla svoj put, ali ja baš nisam mislila tako, i dalje ne mislim, jer negde... Dosta sam se sukobljavala oko toga kako mene drugi ljudi doživljavaju, a kako ja sebe doživljavam, i negde na kraju je došlo do nekog kompromisa. Jako sam zadovoljna generalno sa sobom, jer sam ušla u ovo nekako bez ikakvog iskustva i baš je nekako bio ubrzan tempo i za mene je bilo prezanimljivo, ali jako sam negde... gledala uopšte kako ću se ja poneti u nekim situacijama, jer nisam imala priliku pre ovoga da se susretnem sa bilo čim od ovoga. Tako da, ne znam, mnogo sam zahvala na celokupno, mislim, na prilici, i iskoristit ću je, definitivno. Ja to čujem, neke samo slatke probleme odavde, nešto da se tu dešava. Nataša, je li bilo teško raditi sa Sanjom, kako ona to nešto kaže? Pa bili su nekad slatki problemi, nekad nisu bili toliko slatki, zato što ono što sam ja Sanji govorila je s početka, kad je taj sam rad u studiju u pitanju, ona dolazi sa energijom, ona je nekoliko puta dolazila sa tom energijom koje je unela u studiju, u smislu ja ne znam šta, meni se ovo ne sviđa, meni se ne znam, i onda onako malo napravi, tako da, mislim, sad sam potpuno otvoreno pričamo, normalno. I onda ona malo nas sve pomuti. Ja sam je ubeđivala da ono što želi da izbaci, da je to meni stvarno najslađe, jer ona je mlada devojka. Mislim, ako ti se neko dopada, ništa nema loše ako pomisliš da želiš da se zaglaviš u liftu sa tom osobom. Meni je to bila slatka slika, a ona je razmišljala, ona bukvalno previše razmišlja o svemu. Znači, šta će ljudi... Mislim da je njen glavni, ajde da kažem, ne problem, nego glavna začkoljica koja je koči, je što ona misli kako će ljudi to doživeti. Ona misli o krajnjem cilju, a ne misli o svom osjećaju koji je takav kakav jeste. To kako ćete ljudi doživeti, to govori o njima. To je njihov doživljaj njih samih. Ne tebe. Mislim, meni je trebalo puno da ukačim to. Svako voli da se svidi svakom. To je prirodno, to je normalno, sigurno da ćeš izabrati da voliš da se svidiš, a ne da se ne svidiš nekom. Ali i ne svidati se nekom je reakcija. Najgore je da nema reakcije. Tako da mislim da je ona prošla jedan put, to je bio jedan proces, da je na kraju sve to leglo i da je dobila pesmu koju je osetila, i to nije jedina pesma. Ona je, ja mislim, htela sve u tu pesmu da stane. I da je ona osetljiva, da ona voli duboke emocije, ali i da je ona slatka i da je takva pesma ne postoji. To je istina. Tako opet, da mislim da smo malo sveli sve onako u red, i da je ova pesma dobra pesma, ona je prelepa, ima dobru pesmu i time treba da se vodi, manje o svim ovim stvarima da razmišlja, jer ono najgore previše razmišljati. Ako mogu samo da dodam, nije mi bilo bitno kao šta će ljudi pomisliti, nego više samo da ja budem zadovoljna, jer kao bitno mi je jako, a negde mislim da kad sam sebe malo smirila i kad sam sebi rekla samo veruj procesu, sve će biti u redu, počinješ tek da se baviš ovim, ne znaš apsolutno kako funkcioniše bilo šta od ovoga, opusti se, i meni je to negde, i to mi je usmerilo. Tako i treba. Relja, koliko je bitan proces? I verovati njemu. Ja sve vreme razmišljam o ovom zaglavljivanju u liftu. Da mi se to nikad nije desilo. Lepa slika. Sad to nema nikakve veze sa ovim. Šta sam teo da kažem nevezano za lift? Dve stvari. Upravo što ti, Nataša, rekla, ti si svašta nešto htjela da postigneš s pesmom. To sam i svojim kandidatima govorio. Ne možeš 10 pesama i 10 različitih emocija staviš u jednu pesmu. Ova mi je prva, ne i poslednja pesma, sa nečim mora da se startuje. To je sasvim u redu. Drugo, ako ovo što smo ti ja i Darko komentarisali, mislimo da si se pronašla, to je
u ovom trenutku te tako vidimo. Ti si mlada devojka, imaš još puno vremena da se menjaš i da oblikuješ svoju karijeru kako hoćeš. Samo u tom smislu da skineš sa sebe jedan pritisak, da se oslobodiš i da znaš da ima vremena za razne eksperimente. Pa i za lift. Pa i za lift. Hvala, Ren. Darko, kakvu pesmu očekujete? Dobro, moram da dodam i ja imam neka lepa iskustva u liftu. Ja nemam, brate. Samo ti nemaš izgleda. Ja nemam. Svima želimo da ako se ikad zaglave u liftu, da je sa osobom koju bi voleli da zateknu. Ovo je otišao u pogrešnu sferu. Jel bi nam dao mali hint kako je to bilo? Bilo je odavno, zaboravio sam. Pa stari liftovi, pa se ono, stari liftovi su se kvarili. Znaš, sad su digitalni, pa ono sve ide, tada ono, moraš da guraš. A šta si tad radio? Pa pomoć da zove se. Gde si, Dare? Mislim da je bilo ono kao, izvini, zaglavio se lift, brate, moramo ovde da blijemo sad. Prejako. Tako da, to što su zastavili lift, mislim da je super, tako pronaći će se puno ljudi. Da, re, evo ga već lift. Znaš kako, ja jedva čekam da čujem pesmu stvarno, pošto ja te vidim u takvim brzim pesmama i... Skrenuli smo, uozbilit ćemo, da ne misli Sanja da je do nje. Mislim da ti odgovaraju brze pesme. Sad, stvarno jedva čekam da čujem, pa onda ću da komentarišem, jer stvarno samo mi je to bitno da vidim, pa onda možda najbolje da pričamo o pesmi i o svemu. Tako da, nadam se da smo ja i Relja pogodili tvoj stil, šta mi gledamo za tebe, tako da jedva čekam da vidim spot. Hvala, Dare. Ajde, izvadi nas iz lifta, najavi svoju pesmu, ona je tvoja kamerica. Jedva čekam da čujete moju prvu pesmu i spot. Ja sam uživala i jako sam ponosna što sam stigla do ovog dela takmičenja, nekog najlepšeg dela svih nas i jedva čekam, pesma se zove Slobodna, tako da uživajte. A nije A sada gledamo Sanjin spot. 3, 2, 1 IDJ Show. Šta znaju svi o meni, bolje nego ja o sebi. Ne mogu da oproste mi, centar sam sveta tebi. Ne veruju sve što čuješ, ko te protiv mene truje. Sve su oko nas oluje, al tvoj pogled opetuje. U mislima, sviđa mi se kuda vodi ovo. Svaka čast, Sanja.
Kako se osjećaš? Prelepo. Ti nisi videla ni jednu ruku montaži, je li tako? Nisam. Znači, i za tebe je premijera kao i za nas. Jel ti se sviđa? Jako mi se sviđa, baš mi je prečudno. Ne znam ti šta sam videla sad ukolo. Ja znam videla da nisi videla. Videla si ludilo spot i ludilo pesmu. Svaka čast. Meni se najviše sviđa ovo na kadar na stepenicama, pošto se očigledno toliko zaglavio lift da smo morali da se spuštio. Pa da, moraš peške. Ne, kida stvarno. Kida stvarno. Ko je radio na spotu? Leo Strahinja, njihova ekipa i želim da im se zahvalim puno jer ja ne znam da li je meni bilo prijatnije ono, sa nekim da radim. Mislim, toliko su bili prijatni, toliko je bila dobra atmosfera, baš sam uživala, eto. Pa sa nama je uvek dobra atmosfera. Jedan aplauz za Sanju i njen spot. Nataša. Viš da je sve u redu. Kada veruješ, vidiš da je sve u redu. Super se slikaš, super se ponašaš, ne vidi se da ne imaš iskustvo nikakvo kada je snimanje spotova u pitanju. U studiju si bila dobra, znači sad ovo je početak, ovo je tvoja prva pesma, go girl. Crna ili plava, Sanja? E, pa sviđaš mi se i plava, boga mi. Ali super je transformacija. Relja? Pa ja mislim da baš imaš čime da budeš zadovoljna i te kako da budeš zadovoljna. Razumem tvoje neke nedoumice, odnosno dileme da ti i možda nešto drugo stoji, ali treba da prihvatiš da ti ovaj smer jako dobro stoji. I veruj mi da ne grešimo kad ti to kažemo. I ako ti verujem da će ti u budućnosti stajati i neke druge pesme, ali kao budućnost je pred tobom i ovo je vrlo dobra pesma da započneš karijeru, vrlo dobar spot, svaka čast. Hvala puno. Hvala, Relja. Dare. Pa, definitivno, moje mišljenje, evo i Relja se slaže, ovo je tvoj stil za sada. Pošto ti sigurno možeš da otpevaš i mnogo drugačije pesme, to, ali meni, prvo, izvini, malo sam prehođen pa šmrćem, nego ovo ti je baš da želi čovjek da se zaglavi u liftu s tobom. Tekst je toliko dobar. Lepo da rekao, lepo tekst, da govori. Vuksan je stvarno napisao dobar tekst. Ja ne znam zašto ste imali problema. Možda ti nisi htjela takav stil pesme, ali kao stil pesme, kao baš mislim da si ti, da su ti napravili hit i da mislim imaš jednu pesmu u trendingu. Hvala puno, hvala. Znaš, Sanja, svaka čast. Svaka ti čast, stvarno, ovo je bio divan spot i divna pesma. Jedva čekam da vidim. To je sad izašlo, je li tako? Znači, možete slobodno da je streamujete. Sanja zaslužuje svaki pregled, svaki komentar, svaki like. Ko bude uradio dislike, vraćamo je u plavo i dolazimo s palicama direkt vama na gajbu. A mi idemo do Danice da vidimo ko sledeći dolazi da nam se ovde pridruži i da gledamo premijerno njegov spot. Jedan veliki, veliki, veliki aplauz za našu Sanju. Iako znamo da je Sanja veliki tremaroš, a sve je na kraju ispalo dobro. I to je najvažnije. Pored mene je Sanjina najbolja drugarica iz IDJ Showa, Sara, koju moram prvo da čestitam i rođendan, sa malim zakašnjenjem. Ali i spot, pesmu, koja se nalazi u trendingu. Svaka čast. Sara, ne znam šta da ti kažem. Očekivano, jel? Pa, ne mogu kažem očekivano, ono, da sam se nadala, jesam, ali mislim da na kraju sve je ispalo i iskreno sam, ja ponosna na sve nas ovde, s obzirom da smo svi u trendingu. Svi, da. Tako da, veliko bravo za celu ekipu. Jeste. Evo još jedno veliko bravo za sve vas. A otkri nam, šta se to dešavalo sa Sanjinim tekstom? Sigurno ti je javljala, sigurno ti je kuckala poruke. Zašto je menjala? Pa, jeste, pričali smo mi dosta o tome. Ona prosto nije bila sigurna, ja u tom nekom smislu i razumem, zato što je ovo, da kažem, prva pesma i verovatno, kao što je sama rekla, ne zna u kom smeru treba da se kreće, sve je novo, verujem da je zbunjena bila, ali na kraju ja se slažem da je sve ispalo i ja mislim i bolje nego što je ona očekivala. Definitivno. E sad, publiku, samo još jednom da vas podsjetimo i u ovoj epizodi, da vas pozovemo na humanost i ove nedelje, kao i prethodnih, da iskažemo to tako što ćemo poslati SMS poruke na broj 3030 za fondaciju Budi human, za fondaciju Podrži život SMS na broj 5757 i da pošaljemo SMS podrške na broj 2407 fondaciji Humanost bez granica. A sada će nam se predstaviti devojka koja nas je očarala baladama u IDJ Show sezoni 2. Njoj je pesmu radio Darko Dimitrov, a ona je Lejla. Yeah.
Evo me, gdje ste vi? Mnogo mi je besti. Drago što sam tu. Lejla, to je moja srodna duša, besti. Ona me tako nazvala i ja sam je tako prihvatio. Stvarno je čovjek sa velikom dušom. Ama, ama. Znači da ponavljamo amanet reč da. I sad tek ćemo da vidimo da se doradi, ali kao ideja da se siđe. Aj, probaj malo da. Moja pjesma iskreno meni najbolja. Preponosna sam što je Amanet moja pjesma. Meni se nekako uvijek plače kad pričam o toj pjesmi, jer u njoj vidim sebe i preponosna sam bukvalno. Tako je, bravo. To je emocija. Daj mi emociju još. Da me rasplačeš, tako. Pa ne znam da li će biti druga takva pesma na takmičenju, jer je posebna. Kad sam je radio, posvetio sam je ovom stradanju u svetu, što se dešava. Malo je situacija takva da me inspirisala da razmišljam da ostavljam u amanet malo više dobre stvari nego ovo što se sada dešava. Ja sanjam o takvoj pjesmi od malena i bukvalno ne znam kako sad vidim da se nekako sve to ostvarilo. Preponosna sam i prezahvalna na svemu što mi se dešava. I sad nekako imam i vremena da razmišljam o ovom svemu i presretna sam. Ovo su suze radosnice. Bravo! Top, top. On je toliko dobar vokal koji kad dođe u studiju te plenite sa vokalom. I emociju koju ti želiš da daš, ona ti da puta pet. Ja mislim da je dan na kojem sam snimala svoj spot, dan koji nikad neću zaboraviti u svom životu. I imala sam tu i cuku koji liči na Vuka. Presretna sam što je on tu, nekako mi to simbolizuje moć. I mislim da su scene generalno moćne i sve mi je nekako filmski. Pa ja o tom sanjam od malena i kad sad vidim dokle sam došla, koliko sam napredovala, baš sam zahvalna, presretna sam, samo želim to da kažem. Evo, borim se od malpe, samo da ne zaplače. Došla sam kao neko koji je jako nesiguran, koji se non stop krije i radi svog tijela i radi svog izgleda i... Ovaj show mi je... Aj, ne mogu. Plaće mi se opet. Pardon. Baš pomožno. Ovaj show mi je pomogao da nekako volim više sebe, da budem ponosna sa sobom i presretna sam, prezahvalna. Žao mi što je kraj. I eto, izvinjavam se. Kad me vidi Didi, prepašće se čovjek. Pobjeće za Makedoniju opet. Ja se nadam da će se publika pronaći u mojoj pjesmi, da će da osjeti ovu pjesmu i emocije koje ona donosi. Mislim da nisam mogla sanjati o ljepšoj pjesmi i stvarno sam preponosna. A sa nama je trenutno kraljica suza, devojka koja je već počela da plače na bini. Lejla, dobrodošla na sopstvenu premijeru svoje prve pesme i spota. Hvala ti puno, bolje vas našla. Mnogo sam ponosna što sam ovdje s vama večeras i što ću da gledam svoj prvi spot. I mi smo ponosni što si ovdje večeras sa nama. Nataša, jel mi se učinilo ili si ti pustila suza? Hoću Lejla nešto baš da ti kažem. Nekako si... Nisam te primetila odmah. Nisam te ni čula odmah. Ti
ti si, to ću sad zvanično kažem, najdivnija osoba koju, koju ovaj show ove godine ima. Jako mi je žao što nisam provela više vremena kraj tebe, jer način na koji funkcionišeš, način na koji razmišljaš i osjećaš je toliko redak da si ti bukvalno dijamant od bića. I sve ovo što si sada pričala jako me je duboko dirnulo o svim nesigurnostima koje, koje imaš i u vezi. Veruj mi da si predivna, da si prelepa i da si bogom dana. Jako si posebna. Jako mi je samo žao što se nismo... Žao mi je što se nismo družile više. A po načinu na koji si pričala o prijateljici svoje prošle emisije, ja sam u stvari videla ko si ti. Kada umeš da se raduješ tuđem uspehu, velika si, Lejla. Hvala puno. Hvala, Nataša, divno. Divno je tebe. Darko, kako je bilo družiti se sa Lejlom? Mislim, emotivan sam, stvarno je volim. Ona je žena koja, devojka koja ti budi sve emocije, moguće emocije. Stvarno sam se potrudio i uživao da je napravim najbolju pesmu koju mogu da napravim i mislim da sam, da mi je ovo najbolja, jedna od najboljih kompozicija, jer emotivna je, ona je čovjek koji baš inspiriše. Ja iz početka je volim, kad smo se videli u studiju i ono kad klikneš sa nekim odjednom, to je Lejla, jer je čovjek sa velikom dušom. Hvala ti za, za prelepe trenutke u ovom šovu. Stvarno mi, meni je žao što imam još jednu emisiju što ovdje završava jedno lepo putovanje. Međutim, sledi nam još mnogo putovanja dalje. Hvala vam puno. Ja bi ovom prilikom samo da se zahvalim svima vama, a posebno vama zato što ste me čuli, osjetili i napravili ste mi stvarno pjesmu. Eto, ja volim da, da pjevam i da slušam muziku od kad sam se rodila. Ja ljepše pjesme nisam čula, nije što je moja, ali toliko sam ponosna i sretna. Sjećam se kad ste mi jednom u studiju rekli da, da sam stvorena za velike balade i mislim da, da ćemo vidjeti večeras šta je ta velika balada i, i, i kako je, ne mogu da vas nagrlim, molim. Srce moje. Kakva ljubav. Izvinjavam se. Ali osim tvojih suza, mislim da si Relja rado da vidi, da vidi spot, ali osim tvojih suza, ono što sam ja primetio kod tebe kada sam bio ovaj, kod vas u kući tamo, tamo u Pančevu, je da ti imaš neverovatan opseg humora. I ovaj, igrali smo Sony 5 i ona je igrala GTA. Znači, ja mislim da si ti stvorena za stream. Znači, stvari koje ona priča... Ona je znači, toliko duhovita, znači, ljudi, to je, da je to, to je strašno. Znači, to je... Ja, ja nisam odavno čula duhovitiju osobu, ali stvarno. Želim da se napravi onaj, ona anketa ko želi da vidi Lejlu u streamu. Bukvalno. Kako igra GTA 5. Bukvalno. Eto, ako mi ne prođe pjesma, znam šta ću raditi. Jo, šta reći, koju posluku poratiš? Ne, zezam se, eto, ali... Eto, vidiš, odmah dobar komentar je dala. Ne, zna da ga šukne. Zna, stvarno nije, brzo nije. Odgovara. Htjela sam samo da kažem da se od početka ovog takmičenja trudim da budem onaka kakva sam u pravom životu, da ne krijem ništa. Mislim da sam bila jako otvorena što se tiče i nesigurnosti i kad sam tužna i kad mi se provocira, kad hoću da se šalim. Uvijek sam bila onaka kakva sam u pravom životu i nadam se da su ljudi to osjetili, a i vi. Mislim nekako da je ljepše kad se radi s nekim ko je realan i eto. Si ti realan, Relja? Pa, kod nje verujem da jesam. Ja dugo nisam sreo nekog ko toliko emituje dobrotu i ljubav kao ona u svakom trenutku. Pritom je stvarno neviđeno duhovita. Na nekoj probi sam joj rekao, daj malo, pokaži toga da te ljudi upoznaju. I ovo što je Nataša rekla, to sam i ja, baš bih da apostrofiram, to
prošle nedelje kada si ti zbog uspeha svoje drugarice zaplakala, bukvalno ništa više ne moramo ni da čujemo o tebi, dovoljno govori o tome kakva si osoba i ja mislim da si ti biser ovog šova, da je tvoja dobrota, humora i veliki vokal stvarno hranila sve ljude, tvoje drugare, takmičare, a i nas, ja sam mnogo srećan što smo ti imali u šovu i jedva čekam da čujem i vidim šta ste nam spremili. Hvala vam puno. Svi jedva čekamo, tako da pogledaj u kamericu onu i najavi svoj spot i pesmu. Dragi moji, nikad nisam vjerovala da ću ovo jednom da uradim u svom životu. Zahvaljujući Darku, predstavljam vam Amanet, moja prva pjesma. 3, 2, 1 IDJ Show. Svaka čast, Leila. Upravo smo posekli drvo toalet papira, da znate sam. Svaka čast. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Ja sam preponosna. Kad smo snimali ovaj spot, na kraju dana sam otišla da se zahvalim svim ljudima od onog čike što staju u onom kamionu za catering do cijele ekipe. Mislim, svi su bili tako divni, tako se osjećam posebno i od početka ovog šoa sve što ste mi pružili, ne znam gdje bi ovo drugo našla i toliko sam zahvalna i ponosna. Hvala Izvini, i vama ja za sve. Ja sam ti ostao dužan zaglija, nisam teo prekinam vaš trenutak. Bravo. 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 Hvala. A isto tako, Dare,
Tebe nikad nisam vidio ovakvog. Vidim da ti ovo baš na ličnom nivou znači. I svaka vam čast. Svaka čast. Stvarno, Darko, svaka čast. Ne, ovo si nekom posvetio. Ja. Ne, vi, Lela je čovjek koji te stvarno dirne. Znači, ono od retkih pevača koji možeš da izvadiš maksimum emociju. I iskreno ova dešavanja što su u Palestini, ovako to me dirnulo i to me inspirisalo da napišem ovu pesmu. Nikada nisam vidio ovako. Nije. Majke, prelepi ste. I, ne znam, meni je sve, i spot, i ti, da ne zostavim. I ta... Samo je mene. A dobro, ja sam šugao, dobro. Ja sam šugao, okej. Okay. Ne, stvarno, mene dirno spot i tvoje pesme i sve, i onaj jadni pas što hoće bude Vuk. Znači, sve. Ne, zato što nekad i producenti su ljudi koji su iza i nekako ne može da se čuje njihov glas, a ovdje nekako u ovoj pesmi ja čujem i Darkov glas. Ne umem to tačno da artikulišem, ali baš duboko osjećam njegov pečat i njegovu poruku kroz ovu pesmu, bez obzira što je on kao tekst verovatno nije napisao, ali to kako ste se vi povezali od početka, koliko je Darku bilo stalo do tebe, to nisam vidio do sada i mislim da u boljim rukama ti nisi mogla da se nađeš i volio bi da u budućnosti kad god samo slušam tvoje Darkove pesme, ono stvarno, baš ste, izvinjam se ako sam nešto... Hvala. No taman, taman posle, divan komentar. Divan komentar. Nataša? Ne, sve sam rekla, stvarno. Baš sam sve rekla i sve sam ti pokazala. Ono... Hvala vam puno na svemu, iskreno. I još jednom da se zahvalim svima, da ne zaboravim nikoga, svi koji su radili sa mnom tokom ovog šova, ja sam došla ovdje kao jedna Lejla, ostala sam ta Lejla, ali u malo boljoj verziji, upoznala sam ljude koji su me napravili boljom i mogu samo da budem prezahvalna i preponosna na svemu što mi se desilo. Ali budi sigurna da si ti sve ljude oko sebe isto tako učinila boljim i da mnogo stvari koje si ti donela ovdje, svi mi možemo puno toga da naučimo od tebe. Hvala tebi. Hvala to, to bogatstvo koje ti nosiš. To bogatstvo koje ti nosiš sa sobom i u svojoj duši, to je nemerljivo, neprocenjivo, ne postoji tabela za to. Tako da tebi stvarno se zahvala što si nam dala priliku da te upoznam. Hvala vam. Hvala na svemu. Drago nam je, Lejla, da izlaziš odavde kao jedna veća osoba, što si ti rekla, nadograđena. To je stvarno neprocenljivo i za produkciju i za mentore. Nevezano što je tvoj mentor Darko, vidiš kako su ponosni na tebe što si uspela tako iskrenu i jaku emociju da izneseš iz sebe, a to je ono čega ti pucaš i ono što prenosiš na nas. Rekla mi je da je neko u spotu, također na spotu, plako da su petoro ljudi ono kao snimaju i onda moraju da se ono iskuliraju na suze kao način. Tako da hvala ti Lejla. Mi idemo kod Danice da vidimo kakvu je podršku dobila Lejla u backstage-u. Ja se nadam. Pa Lejla, šta da ti drugo kažemo? Mislim da vidiš kakvu podršku ovdje imaš. Ti si prošle nedelje plakala zbog Đije, zato što si bila mnogo srećna zbog nje, a ja koliko sam uspjela da vidim, ovdje su, pa većina kandidata su imali suze u očima zbog tebe, tvojeg glasa, tvoje autentičnosti i mi ti svi ovdje želimo da ostaneš takva kakva jesi. A pored mene je tvoja drugarica, Đija. Đija, šta ti kažeš? Za mene je ovo nešto previše emotivno, evo i sad se tresem bukvalno, jer sam od samog početka u toku celog procesa bila tu. Od prvog demo snimka pa do finala, ne znam šta bih rekla, mislim da si Lejla dokazala zašto si ovde i da je ovo samo početak i tvoj put da napraviš nešto preveliko. Ova pesma je filmska, ovo je, znači, svaka čast i Darku i celom timu. Spot je prelep, sve, svaki detalj. Ne znam šta drugo da kažem, ovo me je jako dirnulo i
Svaka čast. Na audicijama vas dve ste se nekako odmah skapirale, jel da? Jel se sećaš tog trenutka? Sećam se kako se ne bih sećala toga. Kako je bilo? Pa, sećam se da sam ja u tom momentu samo ušla u studio i stala pored nje. Tad se uopšte nismo ni poznavale. Ona mi se obratila, ne znam, pitala me kako hoće da sedneš. I ja rekla može. I tu je krenula cela naša vaše drugarstvo. Priča, da, i sve. Još jednom veliko bravo za tebe, Lejla. Čestitamo ti na i pa savršenom spotu i pesmi koja je baš duboko emotivna. A mi ćemo sada da vidimo kako se Kosta pripremao za svoju pesmu i za svoj spot. Nadamo se da će biti jednako emotivno i pa hajde da pogledamo. Navijamo za tebe. Pa i ti final sada drugu strofu. Dobro. Da. Pa ćemo da vidimo da završimo kompletno, da. Pa ćemo onda lako. Imaš svašta da pevaš. Da. Zapravo smatram da je moja pesma zaista drugačija i od onog što sam ja možda, kako sam ja zamišljao svoju prvu pesmu i drago mi je da tako da izađem iz komfort zone, možda nisam toliko izlazio u toku takmičenja, ali sa ovom pesmom sigurno izlazim i zapravo stvarno jedva čekam da ja vidim pesmu i spot i da naravno da ljudi prokomentarišu videa. E sad će ti biti malo teško da posle refrena pređeš, ali ono, standardno kao i prva strofa, dosta si laganiji. Okej. Okay. Znači, dosta laganiji, onako, blaži, nežniji. Redin tim je apsolutno brutalan, ljudi koji tačno znaju šta rade, svaka im je na mesto, znači. Kosta. Kosta je lik koji je onako samostalan, ono, brine o sebi, radi, zarađuje i onda s takvim ljudima kad mlad čovek tako barata svojim životom, onda mu je jako teško da se prepusti tuđoj režiji, ali od momenta kad se prepustio, tu je nastalo oduševljenje na svim frontovima. Ajmo. Možda snimaš, ljubite, brate. Ajde. Mislim da je poprilično lagan. Sve pre studije sa njim teško. A od momenta kad uđe u studio i u gluvu sobu, tad sve postaje lagano. Puno noći besanih, ja bi znao i dva put uči uvezani. Da te nađem u mraku, moj sedativ, alkohol i ketamin. Dođeš mi pa ne staneš, ko dah na planu staklu. To se tiče Kostine pesme i toga kako su je oni napravili, kako bih rekao, ja sam više nego oduševljen zato što uglavnom i oni i ja radimo u okvirima jednog žanra, ovo je ipak odstupanje od toga, ali sa ono, Made in Balkan sosom. Nije otišao potpuno u nekom pop smeru ili folk smeru, ipak je to Made in Balkan začin, što je meni mnogo bitno. Trenutno se malo odmaramo jer smo promijenili više lokacija, gledamo kako ćemo i šta ćemo dalje. Moja neka prognoza, mi ćemo ovo završiti tek oko 4-5 ujutru, ali dobro. S tim da je ovo moj prvi spot, osjećao sam se uzbuđeno, bukvalno nisam mogao da spavam celu noć, možda sam nekih 2 sata sna imao, ali hvala Bogu šminka prekriva podnošnjake, tako da to nije bio toliki problem. Bilo mi je prelepo jedno iskustvo, nisam želeo ni u jednom momentu, koliko god da sam bio umoran, da se to završi. Želeo sam da nastavljamo, da idemo iz scenu u scenu, da napravimo film od spota, što zapravo jesmo na kraju krajeva i uradili i dobili. Drugi vers, ja bih volio samo da, kad bi ti skapirao, brate, koliko on dobro napisan. Brate. Jeste. Ne, majke, ja tripujem da ti ne shvataš koliko je dobro napisan, ja sam u fazonu. Kad je Lego drugi vers, kako ide? Ja bi znao oči besanih, ja bi znao i dva put oči uvezanih da te nađem u mraku. Brate, to je ono, ja ne znam, ono, volio bi da znaš koliko je dobro. Zapravo, nadam se da će se publici svideti pesma, da će videti trud, rad, zalaganje koje smo
i sebe kog sam dao u ovoj pesmi, a neka fane ne znaju koliki će ovo zapravo hit biti. Kafane možda ne znaju, ali mi znamo. Sa nama je Romeo IDJ Showa, dežurni srcolomac i karaburmski Slavoj Kosta. Bolje vas našao. Samo mi reci, jel hoćeš ili nećeš ovakvu najavu? Hoćemo iz početka nešto drugo. Ne moramo iz početka. Kako si, brate moj? Pomešano su i misli, i emocije, ali... Uzbuđeno, dobro se osjećam, naspavano konačno, tako da, super. Znači sad je san prekrio podočnjake, a ne... Da, napokon. Svi smo ovde naspavani u studiju, da znate, nemojte ostajati do kasno, ljudi. Mada će ovaj show, kao i prošlu epizodu, da bude do kasno, tako da ko ima domaći da radi, neka prvo nauči to od Koste nakon što pogledamo njegov spot. Prvo idemo od tvog mentora, Relje. Imaš neko pitanje za Relju? Pa, kako je bilo... Kako je bilo, brate? Ne, je li bilo kako je bilo sarađivati sa Kostom? On je veliki raspon, dečko ime, je li bilo teško da ga, da ga stavite? Ima veliki raspon i ono negde što sam i na početku rekao, nije nešto na što smo mi, nije tip pevača ni vokala na koji smo mi navikli, generalno nismo pravili pesme toj vrsti pevača, onda je bio izazov, ali ja i dalje ne mogu da sakrijem moje najiskrenije oduševljenje ovom pesmom, ovim tekstom. Ne znam, kad je snimio spot, ja se čujem s Pecom i Makijem koji su radili spot, kaže, Peca, znaš kako se isponašao? Bukvalno, kaže, možeš da pustiš po minut i po jednog njegovog take-a i da to legitimno ostane kao deo spota. On zna da se ponaša, zna da prenese emociju i u pesmi, i na videu, i ovde na stage-u. Razumem njegove sumnje koje su iz nedelje u nedelje oscilirale, nekad se osjećao bolje, nekad lošije. Ali je onako jedan atipičan umetnik, ali ja ovu njegovu pesmu stvarno obožavam, to je jedna... Trep kafanska pesma sa bolesnim tekstom. Jedna od meni dražih stvari koje... Znači, taj drugi vers hoću da čujem. Na ovom VTR-u smo videli da ovi Relja hvali taj drugi vers, tako da zanima me to jako. Celokupna pesma je strava. Da, taj drugi vers, a možda najviše ja lično vezan za njega. Kad smo krenuli da stvaramo ovu pesmu, Relje i naravno Đole, Ivke, Meta, nekako sam stvarno sumnjao. Sumnjao sam da to možda zapravo nisam ja. Naravno, menjao se tekst iz dana u dan. Kad je pomenuta bila taka fana, nekako sam zaboravio da ja stvarno jesam probao jedan moj tužan period života u istoj toj kafani. Valjda zato što... Koga ti beš imaš godine, izvijem? 25. Ko te pusti? A, 25? 25. A, nisam znao, jesam. Mator čovek. Mator čovek, ali on nam nekako, izvini što se prekidam, Kosta, za svo vreme nije dopustio da upoznamo tu njegovu ranjevu stranu. I onda on sve vreme, kroz taj svoj šarm i osmeh, prikriva tu svoju ranjivost do koje sam ja insistirao da dođemo makar kroz pesmu, tako da... Znači, lagano slavojski si ga do sad radio, sad ćemo da te vidimo kako krvariš. Da, kao što kaže Relja, stvarno nekako sam i baš zato i prikrio tu kafanu, da kao da nije postojala, a zapravo je postojala i dan danas postoji. Dušu sam lečio na kraju kraju u toj kafani i baš sa tim alkoholom možda, ajde da kažemo, to je bi baš... težak period moj gde nisam pronalazio sebe i hvala vama puno. Hvala produkciji puno, hvala vam takmičenju što postoji. Hvala što si se otvorio, brat. To je... Jer ste me konačno i izgradili kao ličnost, kao umetnika i konačno sam pokazao osmeh posle toliko dugo godina. Bravo, Gustav. Nataša, mene ne pitajte ništa. Nećemo, ajde tebi ćemo da pitamo. Ne pitajte me ništa u vezi Koste, jer bukvalno kad mi je prošli put prišao, ja sam mislila, ja ne znam, ja nikom nisam dala toliko jedinica kao što sam Kosti dala u toku ovog takmičenja.
I on je posle svega toga prišao meni. Ja sam bukvalno stajala, rekao šta god da mi kaže, dete je u pravu. Mislim, bukvalno kao da sam plaćena da ga kažnjavam. Ovaj, i on je meni rekao, samo sam hteo da vam se zahvalim, da se slikam sa vama. Ja, rekao, Bože, gospode. Čudo ono, nisi zapalio lepo, dnevnik sa tim kečevima. Jako sam ga zagrela i zahvalila sam mu se što, ovaj, što je tako divan i što gleda jednu širu sliku. Ovaj, a Kafana, pa najveći pisci, ono, imaju najlepše reči za Kafanu. Tako da, verujem, Kafana nije tako loše mesto. Dobra je škola. Da ne kažemo da je nečija sudbina. Darko? Mislim, ne, nije vaša, izvinite, tako je zvučalo. Pa svi smo mi u Kafani. Pa jesmo. Manje više. Dobro, ja nisam ti dao to jedinice. Toliko. Ne. Izvini, bila je tu i ponekad dvojka. Ne? Bila je i ponekad. Imaš nešto, sad jedva čekam da čujem stvarno pesmu, pošto me interesira, ti si emotivan pevač i baš te vidim u emotivnim pesmama i ovo što pričate u tekstu, tako sad to mi zvuči, neću da komentarišem pre nego što vidim pesmu i spot, ali sam 100% siguran, je Relin tim je stvarno fantastičan, sve što rade su hitovi, tako da ne očekujem ništa manje i stvarno ti želim sve najbolje, ali prvo da vidimo spot pa bi ja posle komentarisam i pesmu. Nekako Lejla me rasužila malo pre sa njenom pesmom, ovaj, sa njenom generalnom pojavom. Pa sam eto ja nekako sad došao na ovaj stage isto emotivan, ali želeo sam stvarno da otvorim dušu, ali pre svega želim jednu stvar da kažem. Zaista vam hvala puno ponosob što ste davali em konstruktivne savete, em prijateljske savete, koje sam ja itekako uvažavao i itekako razmišljao dano noćno o njima. Baš malo pre što sam rekao, izgradili ste ličnost od mene, napravili ste da budem još bolja osoba, naučili me kako treba da se ponašam, iako sam ja možda to imao na neku stranu, ali možda nekako je bilo izgubljeno. Hvala tebi što si uvijek bio tu i u ponoći, u pol dana, kad god je trebalo, javio si se, kad je god trebalo, nazvao si i prvi. Sećam se još medlija kad je bio, to je mogo da bude opasan debakl, ali nije. Zamolio si me da ga promenim, jer si znao i upoznao me za tako kratak period kako sam ja osobi, da to možda meni ne bi ležalo, tako da hvala ti puno, još jednom neizmjerno ti zahvala. Hvala tebi. Ovako ja lažem za dvojku. Šalim se. Slobodno najavi, brate, u kameru svoj novi spot i pesmu, brate. Trnoviti ovo put bio. Želim da vam ovo je stvari moj poklon vama, ovo je samo šlag na tortu. Uživajte, ljubim vas puno. 3, 2, 1 IDG show. U mraku sedi sako fantom na meni, pocebani sako, ko bi rekao da mladost ću svoju provesti za šankom. Sipa je duplo, ništa kratko, na ruci krv na podu staklo, ona miriše na lankom, da paklom zaplešemo tango. Ja lažem da ne osjećam, dok prazni flaše sam, pevam i plačem kad te pogledam. Još na nogama, čašu ljubim sve dok ne zaboravim da to nisi ti. Ah!
praznim flaše sam, a pevam i plačem kad te pogledam još na nogama. Još u ljubim sve dok ne zaboravim da tu nisi ti. Svaka čast, brate. Svaka čast. Divna kombinacija crno-belog spota. Je li ovo Peca radio? Da, da. Tako je, bre, Peco, bre. Kačke dole. Peca i Maki. I Maki. Maki nismo spomenuli. Nismo spomenuli još jednu stvar. A to je, pošto ja volim, hvalim svoje ljude, ali kad je s razlogom. Peca i Maki, odnosno Different Vibe i Leo i Straja su postavili, ja mislim, rekord koji ikad iko ovdje mogu da uradi, to je s njima mogu ni da zamisli, a to je da snime 12 spotova za 21 dana i ajmo aplauz za njih. Ajmo! Za Pecu, Makija, kompletno KDM, generalno. Tako to ide, tako to ide. A sada se vratimo na našeg... Na našu zvezdu. Na našeg Bojena. Baš sam ostao bez teksta. Hteo sam da se zahvalim svakako kad ste ih već pomenuli, ali pre toga Peci, Makiju, Sanji i celoj ekipi, to je tako neverovatna jedna energija da nisam ni u snovima mogu da verujem da se neko tako prizemno ponaša, iako su radili svim mogućim zvezdama toliko hitova, toliko su spotova snimili da je neverovatno prvo da imaju tu snagu i da urade 12 spotova za koliko dana. Toliko su prizemni, toliko su prijateljski nastrojeni prema meni, bili, verujem, prema svima, stvarno, da je toliko prijatno i uživanje bilo raditi sa njima. Ja sam rekao kad smo završili spot, dajte molim vas da snimamo još nešto, ne mora da bude moje, samo da nastavimo da snimamo. Mnogo to košta, da znaš. I ja bi svaki dan. Tu smo zato i stali. Tako da, jedno veliko hvala njima. Tako da, da, eto. Kako si zadovoljan? Da preuzmem Đorđeva posao. Ja sam iskoro prezadovoljan. Ja mislim da smo bukvalo uzeli najbolje kadrove koji su mogli, a snimali smo stvarno dosta take-ova. Prezadovoljan sam njegovom Pecinom vizijom koju je imao za ovaj spot. Hvala puno Luki i Andreji koji su plesači u spotu. Oni su toliko profesionalni ljudi da su tačno znali šta rade, iako je sve to bio neki freestyle, neka njihova ono, imagination. Tako da hvala svima. Spot je toliko dobar i drago mi što ima te momente crno-belog, jer neki je to retrofazon ipak i takve melodije, pesme i tekst na kraju krajeva, tako da mislim da se sve predobro uklopilo. Hvala ti, Kosta. Nataša? Ja sam... odlično ste pesmu uradili. Znači, baš ste radili. Eto dokaza kako može pesma da bude moderna, a da ima lep tekst. I romantično. I sad kaži, da se to prošli put odnosilo na meni ili? Ne. Eto. Ne. Pa da li misliš? Koleginice. Imam kakva ljubav između kolega. Izvoli, Kosta. Nataša, koliko bodova zaslužava pesma? Pazi, da ti kažem, jako mi je krivo što se večeras ne glasam. Verovatno bih ti opet. Zeza, Zeza. Šalim se, stvarno. Ne, bio ono, u top 3 sigurno.
Neće, preskočiti na to. Ne, posle ovoga te neće grliti. Natašu puštamo na pauzu. Darko. Ne, vero. Kidanje, kidanje. Vidi, definitivno su ti pogodili pesmu, jer neki miks je modernog i emotivnog, i tekst je baš emotivan, jer isto vidim pesmu možeš i na gitaru da je otpevaš, što je mnogo dobro, jer ti mislim da imaš i svirke radiš, tako da baš je pesma koja je, sad ova verzija je baš radio friendly klubska, međutim možeš i da je odsviraš baš na živim instrumentima da zvuči, i zato je odlična pesma, tekst je stvarno fantastičan, melodija kompletno, i pogodili su ti, pošto to sam ja razmišljao kakvu pesmu da ti, kako će da ti napravi, stvarno je pesma melodična, što mi se sviđa, i nemaš, nema dileme da ćeš ovo pevati ceo život, da će ovo možda ti otvori baš vrata da produži da se baviš i sa svojim pesmama, pošto ovo ti je prvenac, tako, nisi radio? Jeste, da, prvenac. Bravo. Prva pesma. A ja bih želeo još jednu anketu da napravim, sad mi nešto palo na pamet. Ko bi želeo da čuje ovu pesmu u izdanju sa tamburašima, da Kosta peva neka, ako se tu, u stvari, ne, onda je levo, u stvari, ne znam gde je više to. Ne streamuješ? Ne znam, pa ne streamujemo, kako ne streamujemo. Fali ti to iskustvo. Fali, da, ne streamujem, brate, Lejla će da streamuje. Ali voleo bi da te čujem u Skadarliji. Opa, vidiš. Ništa, vidimo se u zlatnom bokalu. Vidimo se u zlatnom bokalu. A mi skidamo svima koji su radili na ovom projektu sva tri šešira. Danice, idemo kod tebe. Ja bi samo, izvini. Da, izvini, ništa, brate, slobodno. Uzmi mi ti posao, brate. Lagno. Da pozdravim jednu jaku ženu. Heroja mog. Mislim da je kroz ovo takmičenje nisam spomenuo ni jednom. A bitno je pomena. Majka, hvala ti puno. Znam šta si sve uradila za mene i ovog brata. Znam koliko si nas gurala, koliko si verovala u ovo što radim. Znam da gore gleda i da se ponosi sa mnom. Ovo sam sve uradio za njega. Legendo Kosta, 100 godina ćeš da živiš. Hvala ti na ovoj pesmi i hvala ti... Hvala ti što si bila na Ačak, hvala ti što si gurala, hvala ti što i dalje guraš. Ovo je pesma za tebe, ovo je pesma za njega. Volim te puno i jedan čega te vidim. Danice, idemo kod tebe. Bravo, Kosta. Nama je svima drago što smo imali priliku da te upoznamo u pravom svetlu, da vidimo i tvoju ranjivu stranu, da vidimo sve tvoje vrline, i čestitamo ti svi ovde na ovako dobroj pesmi, ovako dobrom spotu. A pored mene je devojka koja je sa tobom u timu, to je Zona. Zona, šta ti kažeš za pesmu, za spot, i šta kažeš za Kostu? Generalno, kako je bilo možda vama u studiju kad ste se sretali ili na snimanjima, s obzirom da ste u istom timu? Prvo moram se izvinim, jesam što ja bukvalno kao raspala sad i od Kosti i od Lejle malo pre. Ali Kosta je jedan predivan momak, stvarno. Prepozitivno jedno biće, jako je nekako zabavan. Baš smo pre neki dan pričali koliko je on, pored toga što je zaista stvarno mnogo dobar i muzičar i umetnik, stvarno je tako divan prema svima nama. Mislim da niko od nas nikada nije imao bilo kakvu ružnu reč da kaže za njega ili neki sukob, šta god. Stvarno je mnogo prijatan, stalno je unosio tu neku pozitivnu energiju među nas. A pesma i spot, ja stvarno najiskrenije mislim da je, pogotovo refren ove pesme, meni je toliko nekako evergreen, toliko mi je onako, ja se stvarno nadam da će ovo postati jedna značajna pesma, za mene stvarno već jeste i stvarno je velika, i drago mi je što je on odabran da iznese na pravi način. A Zona, ideš li ti u kafanu, kad smo već spomenuli? Pa šta da vam kažem, išla sam možda par puta, nisam nešto da kažem redovna, ali kad odem, volim da zapamtim što sam. Da? A kako si proslavila svoju pesmu i spot prošle nedelje? Pa napravili smo jedno onako slatko druženje kod nas u kući gde živimo.
Dobro, nadam se da ćemo to imati prilike možda da vidimo malo u vlogu ako ste snimali ili nije bilo za snimanje. Pa snimali smo, ali mislim da snimci nisu za javnost. Aha, dobro. Hvala, Zona. Pre nego što najavim ko će sledeći predstaviti pesmu i spot, moram samo da vam kažem da mi jako čitamo sve vaše komentare. Sara nam se ovde zasmijala sa Sanjom. Da, vesele su. To znači da se Sanji dopao spot. Da, dakle, čitamo vaše komentare, pratimo sve što nam pišete i ono što hoću da vam kažem jeste da ćemo sledeće nedelje, to je da ćete pratiti sledeće nedelje finale na YouTube-u od 20 časova. Dakle, pomeramo sa 21 čas na 20 i mislim da će vas ova informacija obradovati, a sada ćemo da vidimo kako se pripremao naš Edi za svoju pesmu i spot. A gde smo zaškripali? Taj tekst neki koji mora da se pogodi u refrenu. Dobro. To nam je onako malo... Ima par varijanti. Par varijanti. Pa što se tiče moje pjesme, bio je jedan dug proces. Ja sam među zadnjima završio pjesmu, ali ja mislim da je dobar odabir i da će se ljudima sigurno svidjeti. Znaš šta, kad smo radili, bila je ta melodija u strofi koja je bukvalno vukla na jednu reč, a to, ta reč je seks. I kako je vas to vuklo? Dajte da vidim melodiju još zašta mene vuče. Jednostavno, tako umetnički izražava. Znaš šta, i sad je dobila svoj... To je vrlo artistički. Drugačije je kod njega u odnosu na ostale izvođače zato što je on kantautor. I ja smatram da on treba da radi za sebe, zaista. Ali isto tako da treba da ima poverenja u produkciju. Tako da trebalo nam je vreme da nađemo meru. To tvoje telo bez greške celo, prelepo, aha, i Hodović i seks. Pa sad izvoli za ruku, vodi i stavi me na testo. Ovo mi je super sve u smislu, a jel ti to hoćeš da pevaš? Pa, sad je oko toga najveća dvoumica, da li da stavimo, da li da ide toliko direktno. Možeš, ili... je kao keks. I Hodović i keks. Pa kao, i Hodović i keks. Mislim, ljudi generalno vole keks. On je već imao neke svoje pesme, pa smo se razmišljali da li ćemo da se mi njemu pridružimo u tim njegovim već nacrtima pesama. Na kraju smo došli do zaključka da krenemo iz početka i napravili smo možda malo drugačiju pesmu u odnosu na ono što je on prezentovao u takmičenju, što mislim da je super. To tvoje tijelo, bez greške cijelo, je hodajući seks. A sad izvoli, za ruku vodi i stavi me na test. Što mi bi, da ti nazdravim, što mi bi? Pa što se tiče rada u studiju, stvarno sam dosta naučio. Baš mi je, od uvijek mi je želja bila da vidim kako se to radi na tom najvišem nivou. Imao sam puno toga da naučim. Dobar dan, moja publiko. Danas smo, evo, kao što vidite, na snimanju mog spota. Radimo naporno, radili smo i za pjesmu naporno, nadam se da će vam se svidjeti. Tako da, uživajte, lajkujte, šerujte, streamujte i vidimo se u finalu. Pa što se tiče stylinga, stvarno, onaj... Pokušavao sam i kroz show da imam taj neki čudan moment, hajmo reći, može se reći hrabar. Baš mi je to cilj da napravim neku drastičnu razliku između mog pjevanja i stila oblačenja. Ali naravno uvijek idem u toj zoni da se osjećam udobno i da koliko god je neobično, da sam i dalje konforan i da imam samopouzdanja. Papir, olovka, nabacaj sve što želiš i onda ćemo da vidimo, ali generalno imamo kostu. Imamo srž, imamo srž, da. Temelj je tu, znaš. Tako je. Kad se završi ovo sve, sigurno će mi biti neka praznina u duši. Baš smo nekako svi jedni drugima prirasli srcu. Bukvalno tek smo se sad privikli skroz jedni na druge i kad smo svi tu nekako... Osjećam se i dalje kao dio te neke faktički porodice zajedno sa svima u IDJ-u. Ali truću se, kad se ovo sve završi, truću se da što više budemo skupa, da što više radimo i da
da izbacujemo što više pjesama za našu publiku. Ja bih ga nazvao bosanskim Marilyn Mansonom, zato što stvarno dečko zna da se obuče i ne krijem da simpatije, da stvarno volim kako čovek ume da iznese određene kombinacije. Ako to neko zna, brate, to znam ja, brat moj. Aplauz jedan za Edija. Kako ti je bilo na snimanju, brate? Pa iskreno, ekstra mi je bilo, stvarno, atmosfera je super, svi u timu su napravili super atmosferu. Pored tih ekstremnih stylinga, šminke i svega, totalno sam se osjećao udobno i komforno, tako da ja mislim da smo dobru stvar napravili. Odlično ti stoji, stvarno, to jeste za scenu, brate. Ako hoćeš da se pokažeš na drugačiji način, moraš da imaš... Da, da. To ćemo da kažemo. Idemo prvo tvoje mentorke, Nataše. Jako sam ponosna na Edija, jako sam ponosna na ceo tok njegovog bukvalno sazrevanja i nekako rasta. I sad, kad se setim onog prvog trenutka kad si došao u studio, kad sam te upoznala, kad smo imali onu polemiku oko šiškica, u stvari ja nisam ti komentarisala šiškice, nego sam rekla da nemam šta drugo da ti kažem, pa evo možda, ajde kao, jel? Jer sam toliko bila fascinirana njegovom interpretacijom, njegovim vokalom i onda još kad sam čula posle da je kantautor, mog oduševljenju nije bilo kraja, htela sam ga u svom timu i nisam se pokajala. On je za mene nešto posebno. Mislim, ja čak nisam mogla ni da sakrijem da ga malo nekako... Prvo što je jedini muškarac i to kakav muškarac. Znači, on je toliko spreman na promene, on je toliko spreman na eksperiment, on je spreman na sve što je show biznisu generalno, što je potrebno da imaš ako se baviš show biznisom, pogotovo kada su muškarci u pitanju. Ali to nije uvek uspeh. Mislim, neko to pokuša i jednostavno ne estetski ne pripada. Da, ali on to radi zato što, mislim, njemu to ne stoji kao pilet u k***e. Znači, njemu to stoji, vidi se da mu stoji. Pa, mislim, vidi se da mu stoji, a možda ti stoji samo ako si veći od toga. Tako je, upravo to. A on jeste veći od toga. I, znaš, zamisli da sad nekog pevača, ne znam, ja ono, da mu staviš kreon. Željko Samrđić, na primjer. A dobro. Ne znam zašto sam ga zamislio. Njemu ni, ne bi gospodinu, mislim, ajde sad, ne komentarišemo, ali moraš biti lik da bi izneo tako nešto, Bože, sad sam zamislila to, ja sam vizualni tip. Niko, ko ne može da izbaci, anketa još jedna, ko ne može Željka Samrđića sa kreonom da izbaci iz glave, neka ga ubaci u lift. Tako da, i suknja, i kreon, i sve mi je to strava, a i čula sam par tračeva, pa sam mnogo ponosna na njega. Šta? Šta? Pa o tome ćemo kad pogledamo spot. Ne znam o čemu priča. Znači, spremati se ovde svašta. Darko? Neću više da zamišljam nikoga, tako da bih hteo samo da vidim njega da ne zamišljamo ništa, jer siguran sam da je video fantastičan i jedva čekam i sigurno i publika kuckaju, ajde više došta pričate, daj da vidimo spot. I ja isto mislim da to rade Relja, hoćemo da pređemo na spot pa posle komentare. Ajde. Neki ovaj jezik. Momak, kamera ti je tamo? Znači, sada gledamo spot za moju pjesmu Isti smo. Nadam se da ćete uživati kao što sam ja uživao u čitavom procesu stvarno. Ne samo snimanja, nego svega što mi se izdešavalo ova dva mjeseca. I tu je tu, idemo na spot. 3, 2, 1 IDJ Show. Bez greške cijelo, pomutila mi svijest. Pa sad izvoli, za ruku vodi i stavi me na test. Šta mi bi, da ti nazdravim, šta mi bi, da ti prilazim, što bi svi te u gradu znali, ako ne bi.
sve ti dali. Pazi se ti mene, sve me su baš nezgodne. Šta ćeš da mi radiš? Pravit ću ti scene, lomit ću ko ne vreme. Da lomim? Opa! Ajde lom. Ma pazi se ti mene, nastajem kad krenem. Sad smo luđi malo po malo. Istina mi je ego, al to mi je noćas trebalo. Sve ti dali. Pazi se ti mene, sve me su baš nezgodne. Šta ćeš da mi radiš? Pravit ću ti scene, lomit ću ko ne vreme. Da lomim? Ajde lom. Ma pazi se ti mene, nestajem kad krenem. Sad smo luđi malo po malo. Istina mi je ego, al to mi je noćas trebalo. Da ne valja, ovo ne može da ne valja, drugari. Hoćeš prvo malo ti, pa onda malo ja. Hajde, prvo malo ti, pa onda malo ja dok sebi dođe. Čestitam ti, brate, ovo je stvarno bilo ludilo. Ali kako je išao taj prvi deo koji je zapravo zamenjen? Jel bi mi otpeo? To tvoje tijelo, bez greške cijelo, je hodajući seks. Bravo, tako je bre. Još jedna anketa, smislio sam. Ko hoće da vrati Edi u ovu liniju, neka komentariše tu, to jest neka klikne na anketu, ne znam više da li je levo. Pa na kraju je ostala, jesu si izborili ili... Nije promijenjena. Pomutilo mi svijest umjesto hodajući seks. Znači, da Edi vrati seks u pesmu, anketa je tu. Nataša. Pomutilo ti svijest. Spremni smo za trač. Ne znam da li je on spreman. Ne znam kakav trađen, ne znam o čemu pričam. Ja sam čula nešto i ne mogu da izdržim da ne pitam. Ajde. Ko ti peva ženske vokale? Ženski vokal pjeva pobjednica prošle sezone. I meni je zazvučilo tako malo poznato. E pa priča se da ste zajedno. Pa... možda se priča, samo ne. Demant. Ja sam to čula. Ne znam, ja nisam čuo da nisam priča. Da, zovemo. Molim se vi, znači, cijela šminkernica broji. Da, mi to proverimo. Cijela šminkernica broji, ja sam naravno stala u zaštitu svog štićenika. Ja se ne šminkam. Da on to nikad ne bi. Ali... Čekaj, samo da ima da li Ćamna da se javi. Demant. Pa to vrde mi to proverimo. Ipak smo mi naše sad, pusti ti. Amna? Amna? Halo? Šta radiš? Gledam snimanje i ne znam što pričate. Vidi ovako, pošto na njoj je da brani svog kandidata, a na meni je da branim svoju kandidatkinju. Ja se hvalim svojim kandidatom. A na meni je da branim svoju kandidatkinju ili da slavim. Pa reci mi, jel ste zajedno? Vidi kakav je. Da, mi sve i da jesmo zajedno, mislim da se to ne treba pričati na tome. Ali ja ovako da kažem, znači bila bi zajedno sigurno da ovako odgovorim. Šta? Šta je rekla? Šta je rekla? Probudila se. Jer kad nije, ja kažem ne. Mogu da kažem, Edi je sjajan, zaista, i meni je jako drago što sam imala priliku da mu pomognem na ovom projektu, pored svih nastupa koji su mu bili fenomenalni, pa i nastupa sa mnom na kraju dana. A to šta će ljudi zaključiti, ako će to njemu nešto ponesiti. Dobro, Amna, hvala. Ljubim te. Ljubim ja tebi.
moj dečko. Ako je istina, izbor je savršen. Ja novinar nisam. Ja novinar nisam, ja ne kopam tamo gde mi mesto nije, ali ne znam zašto imam neki osjećaj da mi je drago. Eto, samo ću to da kažem. I kako vam se svidio moj novi sport? Meni je super, ja ne znam za pjesma, da ne pričam. Dare, izgori za kesu. Ja nemam šta. Pitao si me ti, ja sam htjela da pričamo o njemu i onda si mi ti pitao za trač, ja šta moram ja sam da dobio, odgovor. Ja sam dobio ove informacije. Tako ložiš ko pas, ajde nastavi. Ne, ne ti, nego on kao dobio. Jer je rekao ja nikad ne lažem. Ti misliš da sam ja ovako duhovit, pa meni sve priča, reprodukcija fore napisane, bre, mjesec dana unapred. Absolutno. Dare, izgore ti kesa. Ovi, pa evo, pošto ne znam da si sa mnom ili nisi sa mnom, to uopšte nije bitno za mene. Prvo, fantastično ti otpeva, deo je fantastičan, a ti si, ovo ti je pesma baš pogođena, baš si ti. Mislim da sam gde bi je pisao, ne bi je napisao ovako, jer stvarno je fantastična. Kompletno ima neki dobar vibe, one gitare, ima pevački deo, ima emotivan deo, znači sve je kompletno dobro, spot je vrhunac, tu se pokazuješ, sad ne znam, malo si ekstrema na nekim delovima, ali to si ti, tako da treba da budeš to što si ti. Ja mislim da imamo još mnogo pesama u trendingu, tako da... I kraj spota je božanstven, uzeli su se na kraju, to je meni jako važno. Skrivene porke širom spota. Mora nešto i od mentorice da preuzme. Hvala, Darko. Rešen si, brate moj. Idemo dalje. Darko, izvinim, da te gledam ti i vidim Darko. Ne znam kako to da razumijem, ali bi obio bratiću sediju. Ludilo ti je pesma, ludilo ti je spot i ti si, mislim, imao neke sumnje, nedumice, što je normalno ti... Znaš, šta je fora sa vama koji možete mnogo? Mislim, tvoj vokal može mnogo i onda je kao tu šta uraditi sa tom jednom pesmom i tu sam i tebi pokušao da kažem, brate, ne možeš s jednom pesmom da postigneš ono što možeš sa 10. Tvoja sreća je da stvarno možeš da šetaš po žanrovima kako želiš, sa neviđenom lakoćom, to tvoj glas može, imaš jednu neverovatnu harizmu, pojavu, ono, što više takmičenje prolazi, mislim da se kao ti ljudima sve više dopadaš, jer prvo pevaš, ubijaš, ono, strašno kako pevaš, a s druge strane imaš tu neku neviđenu duhovitost, mi kući kad blejimo, Nikoli, ja najviše volimo kad dođe onaj deo, kad si ti u onom tvom kostimu, na onoj pidžami, brate, ti si mnogo smešan, tako da imaš ono, upoznali su te ljudi, upoznali su tvoje, sve neke tvoje strane i to je ono što sam pričao prošli put i Barbari. Ne može samo pesma da radi za jednog izvođača. Kad te upoznaju i zavole kao čoveka, mnogo je lakše da vole i tvoje pesme i mislim da si ti u tom smislu dobro iskoristio show. Pesma ti je odlična, spot je odličan, to je to. Iako, i očigledno imaš ukusa i... Mimo toga. Hvala, ne. Ne, stvarno, da se vratim na ovo što je Relja rekao, ovo duhovito. Stvarno mi je drago što sam se kroz show pokazao zapravo kakav ja sam i van kamera. Volim sprdnje, volim zezancije. Volim te neke glupe fore koje su... Da, najjače su, majke, ja bi to gledao kao državni posao. Mnogo, mnogo jako. Isto. I samo što nekad pomislim da su samo meni smiješni. Ne. Ali izgleda da nije tako. Stvarno mi je to mi je baš drago i nadam se da se ljudima sviđa sve što radim, uključujući i glupe fore. Pesma je izašla na streaming platforme i YouTube, da znate, a ja bih samo da pitam Edi, da imaš, da možeš da biraš sad. Pravo, da ti je ukazana prilika. Sa kim bi voleo duet? Sa kim bi voleo duet? Da se ovako, da se desi bilo kakva ovako sad saradnja, da imaš moć. Pap, pokaži prstom i... Pa evo imamo ovdje, naravno sa Darkom bi volio da radim u studiju, to je na, ja pričam u duesti. Samo sekund. Sa Natašom stvarno to ono, isto je u vrhu liste, a
isto sa Reljom, da ne pričamo, to mi stvarno onaj... Znam šta si htio da pitaš, ali ja sam zaobišao vrlo iskusno. To ja čekam. A mi idemo do Danice da vidimo kakvu je Edi dobio podršku, da vidimo neki aplauz iz backstage-a. Edi je dobio veliku podršku od svojih drugara iz sezone 2. I moram da vam kažem, niste pitali prave ljude za informacije o kojima ste pričali, ali dobro. Barbara, šta ti kažeš za spot i pesmu? Za spot i pesmu mislim da ovo najviše prilega Ediju. Mislim da si se pronašao baš da treba da bude. Da li si ti možda čula neke glasine? Ne znam ti o čemu pričaš, ja... Nije zato što imam ja velike uši, ali neću dobro. Čim Barbara ovako odgovori, znači da smo na dobrom tragu. Ne znam ja ništa. Kako si ti zadovoljna svojom pesmom? Zadovoljna sam. Darko radio. Pa dobro, reci nam nešto više. Pa kako da ne budem zadovoljna, mislim. Šerovali su te, podržali su te i poznate ličnosti, što iz muzičke branše, tako i sportisti. Pa, jel si zadovoljna? Zadovoljna sam, ne znam šta se sprdaš ti sam. Pa ništa, ljudi, pogledajte na idjtv.com i saznaćete ko je sve to podržao Barbaru, a sledeći ko će nam se, ko će predstaviti svoju pesmu i spot je Valentina. Si Valentina u studio konačno, a? Da. Ajde, da otvorimo tvoju karijeru oficijalno. Da, prava pesma. Valentina je jedna dinamična osoba koja je baš, kao što izgleda, tako je u stvari. Da, ništa ne krije, sve ti kaže u lice. To mi je, mislim, njena najbolja osobina da se bori. Pred njom je jedna velika karijera. Idemo početak, prvo pevaš nisko, pa oktavu gore. Okay. Idemo. Tri, četiri. Pa na početku sam se iskreno opirala baš oko ove pesme i nisam je toliko želela. I onda vremenom shvatila sam da treba stvarno da verujem procesu i sad sam stvarno zadovoljna. Zavolela sam baš ovu pesmu i volela bi da je i vi zavolite. I nadam se da hoćete i nadam se da ćete i prihvatiti u potpunosti. Plivaš u mudnom oko tebe, pirane. Tako je tekst, evo ga. Odlično. U mraku daleko smo od galame, zagrana kolena, to je. Sad idemo isto gore. Pa rad sa Darkom u studiju je stvarno odličan. Baš mi je bilo lepo. Nekako smo se... prihvatio je sve što ja želim. I stvarno nije nam bilo teško. Nekako razmišljam u nekim momentima stvarno isto. I tako oko nekih detalja sam se uključivala, nisam previše baš želela, jer nekako to je Darko, ono, samim tim što radim sa njim je stvarno wow. Evo ovde pored mene sedi beauty team i sad ću da ih pitam kako se snalazim u svom prvom spotu. Na snimanju spota mi je bilo stvarno magično sve. Cijela ekipa je wow, znači ja bih jako voljela sarađujem sa njima i posle šova. Pa mislimo da se fenomenalno snalaziš, kao da ti je 101. a ne prvi spot. Hvala. Baš se dobro snalazi u džuskanju i u pogledu u kameri, stvarno je devojka top. Baš je zadovoljstvo sarađivati s njom. Jasno, stvarno. E! Šta misliš da skratimo šiške? Nećemo to raditi. A što, bila mi je želja? Moja ne, ali neka perikica može. Evo samo da vam predstavim svoju novu frizuru. Ne znam što je ispod moja, ali ovo će biti u spotu. Ako dozvoli frizer, ali ja sam za. Ajde da čujemo. Dobar. Ali ima dosta delova, teško je bilo. Ovako, ali to bit će super. Ajde da čuješ malo. Plivaš u mudnom oko tebe, pirane. A ja te volim, zato volim tvoje mane. Sami u mraku, daleko smo od galame. Skraš krvara na kolena, a jedino tebe sam volala. Očekujte da vas pojede pirane. Zanimljiv je naziv i ja sam potencirala se tako zove. Eto, jedna zanimljiva činjenica da je radio korona tekst. Što je isto meni baš drago. Da, predložit ću da imam neku koreografiju. Jer ima ovih momenta gdje je samo kao instrumental, da. Pa možda bi to mogla se ubaciti u spotu da bukvalno tu samo plešemo. Da, da, odlično.
Pesma je jedan miks od skoro sve mogućnosti koje će tek da dođu od Valentine i mislim da njeno vreme tek dolazi. Bravo, Valentina, jedva čekam da vidim spot, da izađe pesma, bravo. Da. Ajde. Hvala vam. Nadam se da će vam se s ono svima svirati moja pesma. Svi smo se u potpunosti predali u ovaj proces i za spot i za pesmu. Dala sam sebe u potpunosti i nadam se da sam vam prenala neki svoj vibe, tako da uživajte. Kao što ste čuli, poješće nas pirane. Bar nam to Darko želi. A sa nama je piranica jedna koja je oborila, ja mislim, sopstveno očekivanje sa nastupom sa Lori. Čestitam ti još jednom na tom nastupu. Ono je stvarno bilo ludilo. Bili ste koji na treningu? Pa mislim da smo kao najviše dostigle četvrte. Čestite, mi si očekivala to? Ne, zapravo se jako iskomplikovalo sve oko tog nastupa, ali smo se obe trudile da stvarno ljudi prepoznaju koliko smo se trudile oko svega toga i plašile smo se iskreno reakcija jer je stvarno čudan malo i zanimljiv nastup, ali smo sad prezahvalne, ja to da se zahvalim ljudima na mom prvom milionu. Nadam se da je to jedan u nizu. Tako da eto. Čekaj, pređena je Milkica, a? Pređena je, da. Bravo. Obično, što veći izazovi, što veće poteškoće kad se pređu, daju, ja mislim, bolji rezultat. Jel bi se ti složio, Relja, sa mnom? Apsolutno, kolega, ja bi se složio, pa tako i ovoga puta. Jel imaš još neko pitanje za mene? Nemam. Ja jedno čekam da vidim ovaj spot. Jel si ti uživala na spotu? Šta se dešavalo? Mislim, videli smo da je bilo okej. Okay. Ok, bilo je odlično. Stvarno ne znam kako da se zahvalim cijeloj ekipi što su me tako nekako prihvatili i dopustili su mi da se maksimalno opustim i tako sam se i osjećala, ali taj prvo da vidimo spot pa ćemo da sve komentarišemo. Baš je se žuri, mada i nama. Da vidimo. Mislim da se žuri ovim komentarima ovi što pišu ovi trenutno ovde, ali ne moramo njih naravno da slušamo. Slušat ćemo sada Darka i njegovu kakvo mišljenje ima o spotu. U stvari, jel ste gledali spot, Darko? Gledao sam na jedan deo, nisam gledao ceo spot, nisam hteo da se pokvarim uživanje. Ona izgleda kao da je 27. spot, znači stvarno je fantastično, znaš kako izgledaš. Ja čekam da vidim. Moram da kažem da smo do zadnjeg trenutka miksali pesmu, pošto nekako smo, ja i ona, bili dosta kreativni u studiju i nismo napravili jedan deo, imamo 4 pesme u jednoj. I onda sam jakam, čekaj, ma onek legne. Do kraja smo izbaci jedan deo, izbaci drugi deo i na kraju smo, mislim, da smo našli pravu dozu pirana u pesmi. I, stvarno je fantastično. Ona, kao što sam rekao, ona je vokal koji će se svi iznenaditi, jer ona toliko ima da pokaže, možda zamislite, peva Barbari prateće na pesmi, jer kad sam je čuo kako peva, kao, čekaj, ti stvarno si pokazala samo jedan deo i moram se zahvalim što si mi pomagala i u studiju na ostalim pesmama. Znači, da, cijelo vreme je bila... I kantautorstvo je tu malo. Ne, ima stvarno osjećaj za muziku i dobro je kad imaš saradnika koji, on je već saradnik i kao autorski saradnik i pomagala oko sve pesme, tako da hvala ti na tome. Svaka čast. Hvala vam. Pa svi smo bili zajedno. I Aleksa i ja smo pomagali. Da, i Aleksa, da. Pitao sam, dobro čuo ili pogrešno? Korona radio tekst? Da, eto, to je jedna jako zanimljiva činjenica. Bravo, Peđe. Da, i mislim da je baš pogodio tekst i nekako baš je moćan, tako da jedva čekam da ljudi čuju. I ja isto. Nataša, jel bi dodala nešto ili bi da pređemo na spot? Ja bi da pređemo na stvar. Ajmo da prelazimo na stvar, tvoja kamera je tamo, slobodno ne javi pesmu. toliko mene žena sluši. Ona je tvoja kamera, najavi spot i svoju pesmu. Grizite kao pirane do svojih snova, nemojte da odustajete i uživajte u mom prvom pesmu i spotu pod nazivom Pirane. 3, 2, 1. Plivaš u mutnom oko tebe, pirane, a ja te volim, zato volim tvoje mane.
sam i u mraku, daleko smo od galame. Da gledaš kad pada na kolena, a jedino da bi sam volala. Sve to boli me, zovi me, pada mrak, sve je faza, znam. Kad se rane zacele, samo nazovi me, ne budi gad, zovi me. Kik dare, svaka čast Valentina, divno si otpevala, sve divno zvuči, Peđa, svaka čast. Peca, Maki, ko su ti Peca i Maki i zašto ih nikad nema u VTR-erovima, vidjet ćemo u ovoj anketi koju ovaj budu odabrali naši gledalci da se napokon pojave. Ljubi vas, brat, da nastavimo naš razgovor, ovo je stvarno bilo neverovatno. Bolesno je, bukvalno bolesno, sam očekivala će ovako ispasti sve. Verovala sam im, čim sam došla tamo, da će to sve ispadne super, ali baš na ovaj nivo nisam očekivala, stvarno. Divno. Znači ti si, vi ste to snimali u Makedoniji, je li tako? Šta? Pesmu. Da, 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 u Skoplju. U Skoplju ste snimali. Studiju. Kako je sarađivati sa Darkom u Skoplju? Bilo je prvo zanimljivo jako što smo išli tamo i kao prvi put sam bila u Skoplju, pa mi kao zanimljivo bilo. generalno u studiju sa Darkom je previše zanimljivo, zato bilo mi je zanimljivo što sam kao eto i učestvovala u drugim pesmama i gledala sam generalno kako se kako sve to nastaje. Učila sam da slušam demo verzije, da nije sve do toga, jer kad sam bila u studiju, ja kao krenula da pevam demo verziju i me, ja ona pričam, hoću to, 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 meni Darko ono, čoveče, stani, kao nije ono kraj. Tako da naučila sam dosta stvari i generalno u cijelom procesu sam baš uživala. Divno. I divno si izvela to. Ja mislim da bi se Darko složio kada si ti u pitanju da si, koliko nam je rekao, i vredan radnik i imaš neverovatne ideje. Darko? Ne, neverovatan talent je stvarno. I sad, ne, znaš, teško je da hvališ nekoga ovako, međutim, ona je radnik, pravi radnik. I ne samo to što sam rekao, kreativna je. Znači, baš brzo razmišlja, ja želim takve kreativne ljude i mislim da to što sam rekao, da s njom može se radi, da se napravi i različni stilovi, jer može i zna da repuje ludilo, zna da peva, zna da igra na sceni, a kamera je voli strašno, mislim, moram da pohvalim video, Peca su uradili fantastičan spot, moram da im čestitam.
Hvala puno. Nataša, kako ti se svidio? Jako mi se, sve mi se svidjelo. Valentina je multitalentovana devojka, bukvalno, ali i ima sreće. Kada kažem ima sreće, znam zašto to kažem, znači da ti prvi producent bude Darko Dimitrov, to je stvarno... I da imaš 18 godina. I da imaš 18 godina, ne. Bukvalno, i da imaš kao podršku celu produkciju. To sam baš klincima i govorila, svi smo mi počinjali ovako i onako, ali ovakav početak, mislim, stvarno treba da budete svi baš srećni, i kad imate neke zamjerke, samo se setite koliko vam je ovo stvarno, ono, bukvalno dato, zaslužujete svakako, ali ima malo i sreće svakako. Projekat ti je odličan, ekipa ti je odlična, najbolja, i mene uvek fasciniralo to baš kako muškarac može da napiše tako dobar tekst za ženu. Baš mi je fascinantno to, baš sam slušala svaku reč, tako da čestitke i za koronu. Odličan tekst, stvarno pogodio korona. Hvala korona. Svaka čast korona. Kako je hvalim kroz celo takmičenje, tako ću i nastaviti. Ona je prvo predivna, kad je prvi put ušla kod nas u studio, mi smo svi zanemili, ja taj dan nikad neću zaboraviti. Onda je ona jedna hodajuća harizma, ima neverovatno ponašanje na sceni, možda najbolje od svih takmičara, tu jednu slobodu u telu, sve to kako donosi, kako iznosi, ja sam prošli put rekao, mala gasirka. I ovo je, kako bih rekao, kad sam prošli put govorio o emocijama, da emocije ne možeš da slažeš, tu ljudi nekad podrazumevaju samo tugu. I ovakvu vrstu pesme, isto ne, znaš, kao, i to ne možeš da slažeš. I to je određena vrsta emocije, i kao i ono u prošloj pesmi koju je donela sa Lores, to ne možeš da slažeš kad je nešto organski, kad nije taj... To sve njeno tako organski pliva, lagano, mislim... Eto, upravo se to izgleda lagano. Izgleda lagano, eto. Za ono koga tako dobro nosi. Da, tako da nekako sve vreme sam nju gledao kao, mislim, gledam ja sve njih kao ono našu decu, ali nju sam nekako kao nekog petog člana mog tima, nekako privoleo sam je za taj jedan dan što je bila kod nas. Eto, i ako se ukaže prilika, volio bi stvarno nekad i da sarađujemo. Ja isto. Jer mislim stvarno da si... I predivna, i pretalentovana, i super ti je pesma, i super ti je spot, i ja sam ponosan i srećan što sam učestvovao u tvom putu. Hvala puno, eto, ja bih pomenula taj dan kad sam prvi put bila u studiju. Za mene, ja kad sam gledala tu emisiju, sam mnogo plakala, zato što na taj način kako ste me vi svi prihvatili, ja to nikad neću zaboraviti, zato što sam došla i nekako baš mi je potrebno to bilo tad. Došla sam malo izgubljena, nisam znala gde dolazim toliko, ali sam opet znala šta želim i znam šta hoću, i samo mi je bitno da posle ovog šova samo da radim i samo da radim, i ništa me drugo ne interesuje bukvalno. I želim samo da ostvarim neke svoje standarde i ciljeve, i trudit ću se da se to ispuni. Samo da ostvarim ciljeve i standarde. To jeste teško, ali verujem da si ti si radilica i vrednica. Znam tako da hoće. Veliki aplauz za Valentinu. Njena pesma je izašla na sve streaming platforme. Čekirajte Piranu, obavezno lajkujte, šerujte, komentarišite, jer to direktno utiče na favorita vašeg toka i na rast kojena. A mi idemo do Danice, bližimo se kraju. Danice, bližimo se kraju, reci nam ko dolazi sledeći. Bravo, Valentina! Ovde smo svi jako ponosni na tebe, zato što si naša mala zvezda koja će tek da zasija, a pored mene je tvoj pa drug o kome si ti prošle nedelje pričala, a sad ćemo da vidimo šta Aleks ima da kaže za tebe, uzmi mikrofon slobodno. Kako ti se dopala pesma, spot, kako je bilo da radite zajedno u studiju i šta ti kažeš za nju? Prvo bi se obratio njoj lično, da kažem da sam jako ponosan i da nadam se da znaš to. A sad odgovorim tebi. Bili smo sve vreme zajedno u studiju, pomagali smo jedno drugom oko celog tog procesa pravljenja muzike, i mislim da smo se baš lepo uklopili sa Darkom i da je bukvalno bio dream team tamo, i napravili smo ove izvanredne pesme. Spot je predivan. Pa i ti naravno, Lejla, pa ti si svuda sa nama svima. I Lejla, naravno. Da. Spot je predivan,
nisam hteo ništa ni da znam, ni kadrove, ni outfite, mm-hmm. ništa, samo da bi se šokirao što jesam. I šta kažeš? Smislu. Van serijski. Mm-hmm. Mislim, pesmu sam čuo zato što smo bili tu dok se pravila, ali u finalnu verziju nije htjela da mi pusti, držala me u neizvestnosti i hvala ti zbog toga, oduševila si me i da. Da, svi smo se oduševili. E sad, što ti kažeš za svoju pesmu, kako je prošla? Ti si dobio neverovatne komentare. Ne znam kako da se zahvalim uopšte ljudima, Darku, celoj ekipi, IDJ-u, na takvoj prilici, stvarno bolju pesmu nisam mogao ni da zamislim, tako da zahvalan sam do neba svima i ljudima koji su komentarisali, glasali i koji dalje gledaju pesmu, slušaju, tako da hvala vam do neba svima. I ti samo nastavi, tako? Hvala. Da, došli smo pa negde već pred kraj emisije, sada će Toma nam predstaviti njegovu pesmu i njegov spot, odnosno prvo ćemo vidjeti kako se on pripremao za sve to, a ja bih još jednom da vas podsjetim da sledeće nedelje, odnosno finalnu epizodu, možete da gledate od 20 časova na idjvideos.tv YouTube kanalu. Pa hajde sada da vidimo i kako se Toma pripremao. Meni je stvarno mnogo drago kad se nekom, mislim, toliko svidi pesma koji tebi, ono, da znamo da je čovjek zadovoljan. I dalje misliš da imaš najbolje. Da. Toma je preambiciozan. To mi je baš onako, to mi je super raditi s takim ljudima. On kad je došao, mi smo mu pustili, bili su svo četvrlo naše kandidata su bili u studiju i puštali smo im demoje, da čuju koja međusobno demoje, ne znam. I kad su svi izašli iz studija, Tom je ostao sam sa nama i bio pozvan, okej, sad mogu da se radujem. I bio pozvan, kao imam najbolju pesmu. Darin, darin, darina, ona me celog ima. Pesma je dosta emotivna, opisuje moj život i šta se sve dešavalo do sad i moje preseljenje i moj odlazak od porodice. I meni lično pesma ima jako neku težinu. I drago mi je da sam se pronašao u njoj i jako mi je drago što je zapravo to moja pesma. Koliko on doprinese svojom emocijom, znači on je toliko onako, svaka dikcija mu je savršena, sve, baš je zahvalan za studio, ono, uživanje, ono, pustiš rekord, on otpeva, brate, to je, nema, baš je lagan za snimanje. Od mora do planina, mama više nisam fin. Dobar je. Odlično. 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 I dragi gledalci, dobrodošli na snimanje mog spota. Snimamo spot za moju pesmu koja se zove Daljina i ekskluzivno ćete ovdje vidjeti kako napredujemo i kako nam ide. Nije mi prvi spot koji snimam, ali kada sam video čitavu ekipu i koliko ljudi zapravo učestvuju u tom projektu i da su svi tu zbog mene da bi meni odradili spot, onda me malo uhvatila trema i bio sam u fazonu, sad moram da se postavim ozbiljno. Završili smo snimanje na dve lokacije, prezadovoljan sam, prebrutalno izgleda, malo smo se smrzli, ali nema veze, sve za dobar kadar, što se kaže. Spot ima svoju priču, dosta je povezano sa mojim životom. I jedva čekam da vidite priču iz spota, jer je priča jako emotivna i mislim da će vam se svidjeti. Ne mogu zamisliti da nekom drugom kao legne ova pesma kako njemu legla, daš mi onako... Znaš kome bi legla? Mene. Majke mi, ali ne kao to. Nekako od početka verujem u njega, a sa Tomom je jedna specifična stvar, najmanje tu da on kao, on uvijek dobro peva. Samo Tomine oscilacije u raspoloženju i samopouzdanju su ogromne. Relja je inače jako dobar čovjek i ja sam njemu stvarno najzahvalniji. Kada sam imao i neke probleme van takmičenja, mislim svoje, ono, sam sa sobom, svi imamo te daune, ono, i svima nam je loše, ponekad imamo loše momente. I tada se našao tu i zna i da me posavetuje i oko karijere i oko muzike i stvarno sam njemu najzahvalniji. Na neki čudan način, iako nemam mnogo sličnosti, prepoznajem neke svoje osobine u njemu. Onda mi je na nekom ljudskom nivou bilo jako bitno da to u njemu probudim, da probudim tu vatru, da ga kao čoveka malo razbudim, razdrmam. Dobro, brate, dobili smo te srećnog. Došao si nam polupan na početak šova, izlaziš srećan. Još sam se pronalazio.
ceo život tražim fazon neki koji ću da ubodem i sve stalo u ovoj pesmi. I to mi je ono... Da. Jedva čekam sve ispod. A ja. Kao da pobedim Đana. Vozila nas je pesma u startu i baš je dobra atmosfera bila i u studiju i jedva čekam i da gledaoci čuju pesmu. Poslednji takmičar za večeras sedi tu odmah pored mene, veoma uzbuđenog izraza lica, sa nama je Toma. Dobro veče, dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Kako si, Toma? Odlično. Baš sam uzbuđen, ja dočekam da vidim. I meni je drago da si ovde sa nama na Bini. Prvo bih hteo da te pitam, čuo sam iz VTR-a da pesma ima autobiografske naznake. Pa nije, pesma nije lično autobiografska, ali kako je, mislim, evo, kako je to izgledalo u studiju. Kada sam ja došao, probao sam par demoa i sve to zvučalo onako kako treba, ali se ja nekako nisam pronalazio. I kada smo imali pauzu za večeru, Meta je krenuo da pušta demoe i stigao je taj demo na red i bio je samo taj refren daljina, samo ta reč. I fascinantno mi je to koliko su se nekako kasnije kockice poklopile da pesma i tekst iz pesme od A do Š nekako opisuje moju situaciju, jer daljina je neki faktor koji je dosta bitan u mom životu. Iako nije autobiografska, dosta sam se povezao sa pesmom i mislim da svako na svoj način može da se poveže sa njom, zato što svako ima tu neku svoju daljinu i tu neku svoju osobu zbog koje može da se pronađe u ovoj pesmi. Ja ne sumnjam da si ti to otpevao iz duše, kao i sve što uzmeš da pevaš. Mislim, osetio sam pesmu u startu i baš mi je, to mi je najbitnije iskreno. Nego mi zvučiš malo kao da si promukao, ali to zbog tekme možda? Ne, nego sam... Relja, si ga vodio na tekmu? Pa naravno da jesam, i donosi nam sreću sad. I na tekmi sam bio bolestan, ali nisam mogao propustim to. Nikako. Na polovremenu smo gubili 15, ja rekao, Tomo, ako izgubimo, ne ideš više nikad. Ali smo na kraju dobili najubedljivije, tako da ipak je Toma čovek sreće. Toma u epizodi Spašavam Partizan. Nataša? Pa meni je prelepo kada Toma i ja se znamo dugo. Ja Tomu znam još baš kad je bio dete. Iz jednog drugog takmičenja i odmah sam ga zapazila i još tad sam te hvalila, ne znam, sećaš li se? Naravno. I meni je prelepo da on na ovakav način priča o muzici i o svojoj pesmi. I to je stvarno jedino što ja vrednujem i jako sam nestrpljiva da čujem šta su uradili. Hvala Nataša i mi smo uzbuđeni da čujemo. Idemo još na Darka da baci neki komentar na Tomino. Pa prvo ću da kažem, Relja je hteo da mi uzme Valentinu, nisam mu dao i ne bi mu dao, ali ja sam mu hteo da mu uzmem Tomu. Pošto Toma je baš pevač koji ja volim, takav pevač, takva boja, ali čuo sam pesmu i onda sam rekao, nema šta da ovo je fantastična pesma, baš su ti pogodili pesmu, moram da ih pohvalim, emotivna je pesma, iako je brza pesma, ali stvarno emotivna i ti je donosiš fantastično. Da, samo, izvinite, moram samo da se zahvalim da Meta, Ivke, Đole i Amna, koja je tu bila, isto pomagala oko teksta, hvala im puno, stvarno, kao da me znaju ceo život, bukvalno su mi tako uboli pesmu. Bravo. Aplauz za podršku koji su ljudi u njegovom okruženju njemu podarili, a ti, Tomo, slobodno u onu kameru možeš da najaviš svoj spot. Iako se pesma zove Daljina, ja se nadam da će vama biti bliska kada je čujete i da ćete se pronaći u njoj. I eto, to je to. Uživajte. Ajmo, Tomo. 3, 2, 1. IDJ Show. Ima jedna noć koja ponuditi večnost,
pokaže ti moć, onda oduzme ti sve to. Ne ostane ni strah kada ne vidi se svetlo. Izgubi se trak i odeš predaleko. Pamtim zore i zlatne gore, od kad sam ovde samo more, te noćne more. I danju sanjam, a opet sve ređe zovem. I odem od onih što vole me i kad tonem ko kilo zlata. Darin, darin, darina, najhladnija mi zima. Ova soba puna dima, a u srcu je praznina. Darin, darin, darina, ona me celog ima. Od mora do planina, mi samo smo prašina. Mala, više nisam fin, vidi što ti radi sin. U meni je dim i još jedan aspirin. A šta ću s tim, sad nemam više s kim. Puko nam je film, mala, nismo više tim. Mama, više nisam fin, vidi što ti radi sin. U meni je dim i još jedan aspirin. A šta ću s tim, sad nemam više s kim. Puko nam je film, mala, nismo više tim. Sam iz tame, gubim plamen. Oči sante, u grudima kamen. Dok mi karte, sada meša Dante. Ja nosim krvave dijamante. Pamtim zore i zlatne gore, od kad sam ovde samo more, te noćne more. I danju sanjam, a opet sve ređe zovem. I odem od onih što vole me i kad tonem ko kilo zlata. Darin, darin, darina, najhladnija mi zima. Ova soba puna dima, a u srcu je praznina. Darin, darin, darina, ona me celog ima. Od mora do planina, mi samo smo prašina. Mama, više nisam fin, vidi šta ti radi sin. U meni je dim i još jedan aspirin. A šta ću s tim, sad nemam više s kim. Puko nam je film, mala, nismo više tim. Mama, više nisam fin, vidi šta ti radi sin. U meni je dim i još jedan aspirin. A šta ću s tim, sad nemam više s kim. Puko nam je film, mala, nismo više tim. Ma, prošlo je za sekund sve godine ove. Pratim jednu zvezdu što ne vine otme. Vratim me u reku što vodi u moj svet. Daj mi ljubav vernu da oprosti moj greh. Ko je ludilo? Pa gde će taj Porsche preko njive, bre? Znači, tamo si ga dotera, a? Ne, svaka čast, materi. Ne, ovo je bilo, još jedan aplauz za Tomu, ovo je bilo neverovatno. Ja ne mogu da verujem da je neko ubacio 2023. i kraj 2023. modulaciju. Svaka vam čast, svaka čast momcima koji su radili muziku. Meni je to neverovatno. Relja. Sad sa... Jedan bod. Ne, sad sa ovim... Do sad sam špionirao, to je gledao spotove napred, danas sam rešio da ne uradim to i da se ja iznenadim i pustim da me... Da stvar vidim premirno kao i oni. I srce mi je na mestu, moja misija koja je bila od početka šoa, kako sam ja zamislio Tomu i njegov put... je tačno ova tačka u kojoj se sad nalazim, ono, srce mi je puno, ne može biti punije, srećan sam, ne mogu biti srećniji. Kako bih rekao, pesma je toliko slojevita, na neki čudan način govori o njegovom životu, on ima vrlo specifičnu životnu priču i to što su njegovi i dalje dole, on je ovde, o tom večitom nedostajanju, onda kako je to i pesmom i tekstom doneto, kako je Đole to nabao, kako je u spotu to urađeno, nekako... u šoku sam i baš sam bez reči i ponosan sam i ovo je ono kad sam ga video prvi dan, kad sam pričao s njim, šta sam zamislio, to smo dobili i što se mene tiče, Toma je pobednik u smislu... pobedio je sve svoje strahove, pobedio je sve svoje barijere
I evo ga, ima... ono, ima spot koji bi ja voleo da je moj, ima pesmu koju bi voleo da je moja, ali mi je mnogo drago i da je njegova, i spot i pesma, i stvarno onako ja se nekad nekako za neke ljude specifično vežem, za njega sam se na neki specifičan način vezao i nema razloga da to krijem i stvarno mi je, evo, puno srce. Hvala puno. Tomo, kako ti se čini spot? Spot, mislim, pa evo sad, mislim da su moje reakcije dovoljno rekle. Oduševljen sam. Stvarno sam oduševljen i hvala puno Peci i Makiju i celoj njihovoj ekipi. Toliko sam se nekako komforno osjećao dok smo snimali, dok smo radili. Ovaj, pre nego da noć pre snimanja Peca mi se javio kao da je znao da osjećam neku tremu i to. I rekao mi je, ne brineš ništa, znači imaj osjećaj da ti, kao da ti najbolji prijatelji rade spot. I stvarno se samo prepustio i skroz ono full poverenje i ispalo je brutalno. I hvala im puno. Svaka čast, Tomo. Ti si ovo, srce ovog šova, isto kao što je i Kosovo, šta? Srce Srbije! Samo još nešto, izvinjam se. Ništa nemoj se izvinjati. Pošto sam dosta spominjao tatu, ovaj, pa da se mama ne naljuti, pošto je ona i dalje dole, jel te? Ovaj, voleo bih da ovu pesmu posvetim njoj i moje sestri. I eto, tako. Momčino. Svaka čast, momčino. Darko, kako vam se svidio projekat? Baš svaka čast, za pesmu sam pričao, ali spot je stvarno dobar. Dobro. I to što je crno-belo mi se sviđa. Šteta što nisi vozio ovaj Porsche sam. Ne smem bez vozačke. A ne smeš, zato. Vidim da ideš pešice tamo. Pa... Ne, fantastičan je spot, stvarno je dobar. Ima emociju, pogodila je i to mi se sviđa. Baš crno-bela fotografija nekako doživljavam mnogo lepo i ono je... Ti zračiš, ako mogu tako da kažem. Tvoj pogled, tvoj izgled, mislim da je... Kao što je i Relja ovo rekao, ovo je tvoj početak, novi početak, što ti imaš malo karijeru, međutim, sad ova pesma ti daje neki novi izraz, modern Toma, to je neki novi put tvoj i mislim da si na pravom put. Hvala vam najviše. Nataša, je li Toma pregazio te svoje barijere od onakvog momka kakvog smo ga videli na audiciji, pa da li je stidljivog? Da li je pregazio... Ja ne znam. To će znati on. Ali meni deluje da je sve što mu se dešavalo nekako uspeo da pretoči u umetnost. I ono što sam vam nekoliko puta napominjali, svi mi imamo svoje lomove, svi mi imamo svoje traume, svi imamo svoju bol. Ali umetnost je tako božanstvena zato što kroz nju stvarno možeš da se lečiš. I meni sve ovo o čemu si ti pričao i o čemu je Relja pričao, prvo me je baš dotaklo, a drugo, deluje mi da je sve to baš bilo tako i preneli ste to na nas. Znači, ja i da nisam slušala ovo o čemu ste vas dvojica sada pričale, ja bih to osetila i videla i čula. Ne bih znala o čemu je reč, ali sad još kad dodatno znam, još mi je sve nekako dublje, intimnije i emotivnije. Čestitam. Hvala. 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 Tomo, pesma je izašla. Slobodno možeš svojim fanovima da kažeš šta da rade. Ako ste se povezali sa pesmom, slušajte, gledajte spot, streamujte i uživajte. Mislim, takav je i period godine došao. Zima je nekako i ide uz ovu pesmu. I eto, to je to. Šta da kažem. Tomo, hvala ti na blizini i na pesmi Daljina. Podseća vas publiko da protekle nedelje takmičari koji su, šest takmičara i kandidata koji su objavili svoje pesme, prvence i spotove, za njih prestaje glasanje. Znači, što ste glasali, glasali ste. Od sada kreće drugih šest kandidata, to su svi ovi koji su bili ovde, da ih ne nabrajem, pošto ovi sam loš sa nabrajanjem. Tako da, lajkujte, šerujte, komentarišite, delite, što više da bi za svoje favorite glasali na taj način. To konkretno takođe utiče i na Coin.
Gde mi je onaj papirić gde sam zaboravio sve što treba da kažem, ali nema veze. Mi sad idemo kod Danice da nam ona dalje kaže neka pravila ili šta već, pošto scenariju više nemam. Danice, molim te mi pomoći. Spasi ga. Spasi me. Prvo, da čestitam Tomi. Tomo, ovde su svi oduševljeni tvojom pesmom i spotom, a Đorđi, sad tebi da kažem, sve si rekao kako treba. Nema više ništa od pravila. Došli smo do kraja epizode, maltene do kraja epizode. A pored mene je Đana. Đana, šta kažeš? Da si ponosna na to? Pa šta ima reći? Da, preponosna sam na Tomu i ono što je on meni bio prošli tjedan reka, to ću ja sad reći, prelipo mi je kad ga vidim da je ovako zadovoljan, jer ono što sam zapravo i kod njega prepoznala, što prepoznaje ni kod sebe, zbog čega smo se možda i tako dobro skompali, je da dosta sumnjam u naše mogućnosti i mislim da je ovom pismu i mislim da će tek dokazat šta on sve može i vokalno i kakav on karakter u sebi nosi. Kada je snimio pesmu i kada ti je pustio, koja je bila tvoja prva reakcija i šta ti je on rekao za pesmu? Pa, iskreno, meni ovako detaljno nije objasnio cijelu situaciju, cijelu sliku i sad mi još emotivnije, čak sam i ja bila baš postala emotivna u jednom trenutku, jer i meni je moja mama daleko trenutno i sve mi se nekako povezalo, ali kad mi je prvi put pustio, odmah mi se svidila i iskreno mislim da svi već to znaju i da sam par puta navela da mi je jedna od dražih od nas 12. E, a sad šta kažeš za tvoju pesmu? Kako si zadovoljna rezultatima? Čini mi se da si na YouTube-u do sada bila prva što se tiče pregleda. Ako sam dobro ispratila. Ma da, ali prezadovoljna sam pismom, prezadovoljna sam kako ljudi reagiraju na nju, htjela bi se svima zahvaliti ovim putem. Nadam se da vas je obradovala kao što je mene na prvo slušanje. Mislim da nosi puno pozitive u sebi i nadam se da će ljudi slušanjem te pisme probuditi tu pozitivu. Ja sam sigurna u to. E sad, ljudi, svima vama da čestitam. 12 pesama, 12 spotova, nadam se da ste ponosni na sebe jer treba da budete. Šta drugo da vam kažem, nekako približavamo se svi kraju, imamo još jednu epizodu. Jel ste vi zadovoljni? Da. Pa daj, glasnije to da čujem. Tako. U sljedećoj epizodi ćemo malo više i pričati da sad ne bude ovo ovako previše emotivno, ali eto, htjela sam da vam kažem da smo svi strašno ponosni na sve vas. A sada je došao trenutak da vidimo kako su oni provodili svoje slobodno vrijeme, ako su uopšte imali, jer su imali mnogo obaveza, pa hajde da pogledamo vlog. Dobrodošli na 6. vlog. Ja ne znam da li je ovo magija, prava ljubav ili farsa. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. Danas izlazi vaša pjesma, ako se ne varam. Kako se osjećate? Pa evo, iskreno ne znam i dalje. Ne osjećam još ništa, nekako mi još ne dolazi do mozga. Kako se osjećaš s obzirom da izlazi tvoja prva pjesma? Čudno mi je sve ovo što se dešava, samo ja čekam da sednem i da gledam sport i pesmu da će jako ukupno sve. Ja ti delim sve najbolje. Ja ti tebi. Ovo, dečko, gde si ti do sad? Valentina, kako ti sviđa moja frizura danas? Ma, fujčina, bre, skloni mi se. Ne, mora da se slika, samo molim vas, uzmijte, slikajte nas, uzmijte, slikajte. Ajde, samo brzo, molim vas, pošto sada ima ručku i ne smijete da je uzemirava. Izvinite, znam da jedete, ali molim vas, ja sam vaš veliki fan. Kao da smo pali s Marsa, ja ne znam da li je ovo magija, prava ljubav ili farsa. Ćao, vlogosti, kako ste vi danas? Dođi, babo, debeli cukice, ćao, kako ti? Dobar dan. Moja ljubav. Moja ljubav za ti, moj mameni pak. Đana, predstavi nam tvojeg novog prijatelja. Ovo je Đuro. Od njega kupila danas za 5 eura. 5 eura je dala na ovog debelog deda mraza. 2. Jeste vi Aleksa, Žikić i Lejla? Bežmo. Nema nikog da mi kaže kako da me voli.
Šta radiš? Evo, zovem neke poslovne obaveze. Jesam zbog tebe, sam jako uzbuđen. Jako sam uzbuđen. Imaš na načinu, tek da gledam. Ali jesam jako sam uzbuđen. Lep klub. Gdješ da piješ kafu ili jedeš, ali? Jutarnja akrobacija s Đorđijem. Ajde, da. Wow. S obzirom da si ti na drugom mjestu, gdje nam na prvom, kako se osjećaš? Osjećaš ikakvu konkurenciju? Baš sam ljubomoran. Morat ću da te stignem. Hoćeš, a? Neću uopšte pričat. E. Aj sad ja ću gledati Los Angeles, drži. Idemo, lekice. Preći su. Bravo, bravo. Malo je na lepo. Ćao, zavrti planetu nazad i produži nam mogu noć za sad. Tako mi je dobro. Kao da smo pali s Marsa. Užasna pesma, ne možete slušati. Snimanje moje pjesme je bilo jako haotično, s obzirom da sam ja jedno malo koje samo plaću. To je tačno. Idemo dalje. Evo nas, koji nikad nismo u vlogu. Ali sad smo tu i rješili smo. Zajedno. I vratili smo se zajedno, jači nego ikad. Znaš kako izgledaš? Kao da si pao s Marsa. Yes. Kao da smo pali s Marsa. Zemlji puša, ratatata, čula se puša. Zemlji puša. Jedi, Avna, jedi, Avna, jedi, Avna, jedi, Avna. I nisam došli da me udali. Bravo, Leila, Edi, Valentina, Kosta, Sanja i Tomo. Ovo je stvarno bilo izvanredno. Kao što su i koučevi rekli, imate sve razloge ovoga sveta da se radujete zato što ste uradili majestralni posao. Apelujem na publiku da glasa za svoje favorite. Na tu notu mi idemo da se prisetimo svih šest današnjih spotova i pesama. Nemam više s kim, puko nam je film, ali nismo više tim, ali...
više nisam fin, vidiš šta ti radi sin. U meni je dim, još jedan aspirin. A šta ću s tim, sad ne više s kim. Puko nam je film, ali nismo više tim. Sam iz tame, gubim plamen. Oči sante, u grudima kamen. Dok mi karte, sada meša Dante. Ja nosim krvave dijamante. Koučevi, stigli smo da završimo ovu pretposlednju epizodu. Kako se vama čini svih 12 sada kad smo ih videli na okupu? Evo sad gledam Darka i kažem, gotovo nekako. Naš posao je gotov, Darkov, moj i Natašin. Ne znam koje je vaše osjećanje, ali mene je stvarno puno srce. Mislim da smo uradili veliki posao i kad sve ovo sagledam, nekad je meni bilo naporno, ali uvek i prošle godine i sad na kraju shvatiš da je vredelo kad vidiš sve ove osmehe, kad vidiš da su se ljudima promenili životi, onda nekako sve ima veći smisao. Upravo si, ja se slažem. Darko, poslednja epizoda, bliži se. Ja prvo moram samo da još jednom spomenem sve autore koji su pomagali da se završi ovo, pošto ja sam producent i znam kako je teško i timu Relji koji su stvarno radili, timu od Nataše koji su, svi su oni moji prijatelji i vrhunski autori. Moram da spomenem i još jednom moj tim, pošto moj tim nije izašao baš na kameri, malo mi je krivo zbog toga, međutim, eto da spomenem Koronu, hvala mu za tekst, Vladimir Danilović za tekst od Lele. Moram se zahvalim Violeti i Borisu Subotiću za tekst od Aleksa. Aleksu isto se zahvalim za deo teksta, Pavletu da se zahvalim za fantastičan tekst. Moj tim je isto Robert Bilbilov koji svira svugde violine. Ja uvek želim da odsviram žive instrumente. Da se zahvalim i Lazaru Cvetkovskom koji je sa mnom radio na deo od pesama. Stvarno sam zahvalan celokupnom timu. Da se zahvalim isto produkciji, videoprodukciji koji su, kad sad vidimo 12 spotova, mislim da ovo je prosto nemoguće neko da kaže da smo uradili 12 pesama, 12 spotova za mesec dana. Stvarno je bilo, svi smo dali sve od sebe i mislim da kad vidim da su svi u trendingu, stvarno mi se puni srce i radujem se isto da li je moja pesma, da li je od nekog od našeg, pošto svi smo naši, svi smo jednaki. Mislim, pogotovo ova godina smo baš spleteni da im pomognemo jednako i radovat ću se pobedniku isto kao da li je o mojom tumu ili nije, neće mi biti bitno. Ponosan sam što sam deo od ovog šova i sad mi je tužno što je ovo jedna od zadnjih emisija, tako da jedva čekam sad i finale da, u finalu ću baš samo da uživam, neću više da ništa drugo da radim, baš da uživam. Meni je drago što ste to rekli, da bi ljudi shvatili koliki tim stoji iza ovakvog projekta, i ako to izgleda, to je jedna pesma i jedan spot, to je stvarno velik, velik posao i mnogo mi je drago da ste to rekli pred kamerama, da bi približili malo ljudima da to nisu lake stvari da se ostvare. Pa nije lako, definitivno. Tako izgleda naš, kad vidiš ti finalni produkt, misliš da to oni kao malo se zezali u studiju, međutim, stvarno, Relja najbolje zna i Nataša koliko je teško da napraviš jedan album, jedne, to traži vremena, emocije, da ti se poklope normalno i zvezde, da imaš, neke od njih su imali više sreća, neko manje, međutim, kao što smo rekli, ovo samo je prvi čekor prema njihove karijeri, a mislim da drugi šov ne nudi ovakav šov, ovakvu prvu šansu. Mnogo je lepo Nataša rekla da treba da imaš sreće da ti se desi da si u ovakvom šovu, da se ovo desi, da imaš prvu svoju pesmu. Tako da vidim baš, i to moram da kažem, da pozdravim i u Makedoniji se baš gleda šov, imate veliku podršku i svi, celi šov iz Makedonije. To si nam ti rešio. Ne, hoću da kažem, to se dešava samo prirodan put, znači nemoj sa silom, muzika je jedina stvar koja mora ljudi da osete za da bi gledali. Nemojš ti na trending da uđeš ako si sa silom, znači to je mnogo prirodno i mnogo se radujem na ovome i stvarno sam ponosan što sam deo ovog tima. Hvala, Darko, najlepše.
Nataša, jel će ti biti žao kada se sve ovo završi? Ja moram da kažem da je IDJ show jedna... kad me pitaju kao šta ti se desilo lepo u ovoj godini u kojoj smo sada, ja stvarno mogu da kažem da je to IDJ show. Najče firmetina bio. Malo ću sad pričati o sebi. Naučila sam puno toga, ali sam kroz kandidate naučila ono kada kažu stvarno važno je učestvovati, a ne pobediti. Ja to nikad nisam mogla da shvatim. Meni je uvek bilo važno da pobedim. Da pobediš. A sad mi je shvatam da su stvarno svi pobednici. Ovo nije fora priča, ovo nije samo tako lepo zvuči, da se kaže, ja ovo stvarno osjećam. Da je svako dete koje je ovde učestvovalo, dalo svoj maksimum, prošao kroz jedan proces, ta reč, proces, puno je pominjamo, ali ona stvarno važna. I ovo je proces koji sam ja doživjela i stvarno sam toliko toga naučila i od vas, i od Relje, i od Darka, i od produkcije, i pona osob od svakog deteta. I hvala vam na tome. Hvala, Nataša, najlepše. Kad smo kod procesa i ja puno učim od vas, koučevi, hvala vam što ste tu za mene i što me trpite i trpite moje greške. Hvala publiko. Stvarno, iz svog srca, iz sveg srca sam zahvalan. Proces je bitna stvar, slobodno pročitajte od Franz Kafke knjigu Proces, mislim da će vam to približiti ovo čemu pričamo i ja bih samo hteo jednu stvar da vam kažem. Draga publiko i dragi gledaoci koji nas gledate na malim ekranima. Poslednja epizoda se bliži. Ušto sam krenuo nešto ozbiljno, čoveče. Poslednja epizoda se bliži. Još 7 dana je ostalo. Da biste gurali svoje favorite iz ove epizode, morate da lajkujete, šerujete, komentarišete, jer to konkretno utiče na njih, kao i na rast kojena koji će pobednik ili pobednica preuzeti. Moram da vam takođe kažem da nam je sledeća epizoda, to jest poslednja finalna epizoda, će se emitovati na YouTube kanalu live streamu u 20h, znači u 8 sati live stream finala će biti tad. I takođe želim da vam samo kažem jedno veliko hvala. Ja sam pre nego što krenem da plačem, želim samo da vam kažem laku noć i da vas sve puno volim iz sveg srca. Zdravo majko koja me gledaš, nisam ti još ni jednom pomenuo, Kosta me malo podsjeti na to. Dragi gledaoci, draga majko, laku noć.